životnim pričama i to vam govore i gosti. Profesor dr. Mina Zirojević i narodni poslanik Uglješa Grgur su postali stalna ekipa kada je u pitanju istirivanje pravde na čistac. Da li su počeli ljudi da vam se obraćaju, da vas zovu, da traže vaše mail adrese, da vas ustavljaju na ulici sa svojim problemima? Jesu i moram da priznam da su nekada baš te priče strašne. Neke savete možemo da rešimo. Uglavnom mi kažu, ja, Uglješa nam je pomogao još, ali nam fali još neki deo. Neki su stvarno strašni, pa ih ja zamolim da se jave tebi, Jovana. Ali stvarno ima različitih priča i nekako neke su i neočekivane. Zvao me jedan pukovnik vojske Jugoslavije, Srbije, penzionisano vojno lice. U velikom je problemu, pričat ćemo o tome, neki drugi put danas nije mogao da dođe. I kaže, voleo bi da budem gost u vašoj emisiji, da govorim o toj nepravdi, ali mora onaj poslanik Grgur da bude tu, jer on uvek kaže, rešit ćemo to. I imitirao je vaš glas. Kaže, on uvek kaže, rešit ćemo to. I onda ljudima bude lakše. Su počeli da vas zaustavljaju na ulici? Jeste o što Mina kaže. Mene i Minu poruke zaustavljaju, pišu, telefoniraju i mi sa svima i odgovorimo i pričamo i damo savjet. Pa naravno da jeste. Narodni poslanik je narodni sluga, a ne da pravi selfije i da se slika i... I da bude šef narodu, a ne sluga naroda. Jeste, sluga naroda, to je narodni poslanik. Ali redko to kaže neko. Zvala me je gospođa Sonja, to je baka jedne porodice iz Pančeva sa 7 dece, u kojima ste rekli prošle godine, sredinom prošle godine, da osim što im je uključena struja sa onim nenormalnim dugom, da ćete im popraviti kuću. Žena je zvala i ne prestaje da se iznenađuje, da neko nešto što je rekao pre nekoliko mjeseci, sada zove i kaže ajmo, vreme je da se sredi kuće. Jeste, tačno naša Drina, udruženje naše, skupili smo novac na čelu sa predsjednikom našeg udruženja, Igorom Braunovićem, isto narodnim poslanikom. I sada uskoro treba da krene renoviranje te kuće. I kako mi je predsjednik rekao, Igor Braunović, izmestit ćemo tu porodicu na neko vreme, naćemo im smeštaj dok se to sve ne renovira i sredi. Bićete vi obavešteni o tome i propratit ćete vi to. Tako da... Narodni poslanik, sluga narode. Danas je sa nama, imali smo u prošloj emisiji koja je bila na ovu temu, jednu gospođu koja je na radnom mestu u fabrici, je izleteo jedan deo mašine. Taj deo je povredio njoj ruku, isekao dve tetive, sanirana je povreda. Međutim, za vreme bolovanja zbog povrede na radu, njoj je uručen otkaz. U toj istoj nedelji, zaista slučajno, se desilo da jedna naša žena premine na radno mesto takođe u fabrici i to nije izazvalo dovoljno veliku buru u javnosti. To su situacije da kada naiđe takav period, posebno imali smo na to i 8 dece koje su poginula ili su se ugušila u 7 dana. To su situacije u kojima ovako mala zemlja zaista treba da stavi zastave na pola koplja. Kako se takve stvari ne bi ponavljale, posebno ne na radnom mestu, danas je sa nama Božica Popović. Dobar dan, Božice, i dobrodošli. Recite nam prvo našim gledalcima, koje je vaše radno mesto? Gde ste vi bili zaposleni? Ja sam radila u mesari u Pančevu. Tu sam bila na postavljeno mesto poslovođa, ali sam radila kao mesar, kao prodavac delikatesa, ali više sam bila orijentisana na prodaju mesa. Svežeg mesa ili proizvoda? Svežeg mesa. Što znači da je tu jedna mašina opasna i da se mnogo radi sa noževima sa kojima nije lako baratati. Koliko dugo radite taj posao? Pa 25 godina. Posle 25 godina vama se desilo da mašina za mlevenje mesa vama prekine prste. Taj dan sam ja pokušavala tu mašinu da otvorim. To se desilo na kraju radnog vremena. Znači, upisala sam i pazar, to se dobro sjećam. Čak znam i cifru da je bio 96.000. Prosto su mi ti neki detalji toliko urezani u sjećanje i uopšte taj događaj. Znači, ja sam pre nego što se ta povreda desila, moga poslodavca x puta opomenula da je mašina neispravna. Čak sam je ja zvala vojni transporter. To je mašina koja je toliko brujala, toliko su ti leževi bili iscureli, znači zamašćeno kad se otvore dijelovi, da je jedne prilike moj poslodavac pokušao da otvori tu mašinu i uzeo je masat. Znači, to je ovo sredstvo što se oštre noževi, da je kao polugu, da kažem, uzeo je polugu i na silu ih je onako
kako izvalio. Da kažem, izvalio i oni su odleteli odavde, pa ne znam, par metara do kase. I mi smo ih skupljali tako. Ja sam se tu opasno i s njim posvađala i molila ga da mašina je stvarno neispravna i da mora da se vidi što da se radi. Ne, ti Božica uvijek imaš nešto, ti si najpametnija, ti ovo, ti ono. I eto tako. Ja sam znači nju pokušavala da otvorim. Ona nije mogla da se otvori. To se desilo prilikom pranja. Možda da sto puta sam sama sebi rekla, možda kad sam, da sam lela meso ili bilo šta da mi se to desilo, pa bi rekla, e Božica, ti si žurila, pa si bila, ne znam, gužva, evo ono. Ja nikada nisam ni gledala u taj deo kad sam lela meso. Ja nemam potrebe. Ja tačno znam dok li moja ruka sme da uđe u taj deo. To je mašina koja je, mislim, bi bila i starija od mene. Znači, verujte. Nikakvu oznaku, nikakvu servisnu knjižicu, nikakav identifikacioni broj što imaju fotografije, to je jedino inspektorka za rad uslikala. To ništa nije ne dokazava i to je, mislim, prosto slike imaju. Znači, imaju slike gdje se tačno vidi da ta mašina ništa nema. To su neki šrafovi zašrafljeno, to je klepetalo, lupalo, mislim, šta da vam kažem. Ja sam 12 ili 13, znači, puta pokušala tu mašinu, to je bilo. Znači, uvijek je desna ruka na tom prekidaču. Upalim, ugasim. I onda sa levom rukom vučem te delove. Ali ona nisu mogli da se izvuku delovi. Znači, ja sam odvrnula prednji deo, to je taj krug. Jedan sad, da se razumete, u tu mašinu, ali i kući su te mašine maleckke za mlevenje mesa. To je potpuno isto, samo što je to jedna ogromna mašina. Nije mogu da se izvuče puž ni nožnje rešetka. I ja sam to na cimanje, neće. Upalim, ugasim. 12 ili 13 puta, to znači 1000 nas to, svaki detalj pamtim. To je strašno. Neće, neće. I sad, pošto je tako kako je mašina stajala, ja moram malo, sad ja se izvinjam, moram tako, moram od ozgo kao da pogledam, opet je to. Ona je taj dan, ceo dan i muljala meso. Pa čak uzmem sataru, pa onako ko mehaničar klepim po tom krugu da bi ona mogla, da se malo to stegne, da bi ona bolje mlela. I ja kako sam, znači, bukvalno je to je bio sekund. Znači, to je možda, eto, kažem, 13. put, ja sam, to je samo, evo, to je ruka, to je bio sekund. I prsti su tu, ja ih vidim. Znači, oni su se samo okrenuli. Tu je bila neka krpa roze, to se dobro sjećam, pošto sam ja tu mašinu prala. U stvari nisam je ni otvorila, eto. Uzela sam tu krpu, prekla sam tu šaku. Koleginica je bila u susjednoj prostoriji, pošto ona je inače radila na roštilju. Taj bol nema što se opiše, teško je to uopšte i pričati, a kamo li, ne znam, bilo što o tome reći. Užasno je to bilo. Svaki moment taj pamtim. Ona je istrčala sa telefonom jer ona je morala da se javlja na telefon zbog porudžbina. Znači, i kod nje je bio telefon. Ona je istrčala napolje, ona zove hitnu. Ja nju gledam, ona zove hitnu, a telefon drži u ruci. Ona je se valjda pogubila više nego ja. Ja sam nekako prošetala, bol već. Krvarenje. Hoću da padne, nema krvarenja. Kap krvi. Svi su rekli, kao krvi. Ni jedna kap krvi. Ja sam imala bele pantalone, crvenu majicu, odnosno dukser. Ni jedna kap krvi nije kanula. To je valjda dao šok, šta li se to desilo. Uglavnom, svi kao krvarenje. Ne, ni jedna kap. Znači, ni jedna jedina kap. Ja sam samo vidjela tu te tetive, to su visile. Mislim da su bile tetive, šta je bilo. A što je najgore, što sam ja te moje prste vidjela. Ona je zvala hitnu, među vremenu moj poslodavac, pošto oni imaju 5-6 radnji, naišao iz druge mesare da kupi pazar i tako to svake nedelje pokupi pazar i on ode. On je naišao. Ja sam sjela na ulaz od prijemnog odelenja. Na taj ulaz mi primamo robu, već nisam mogla ni da... Osjetim da se gubim, da je to pašću jednostavno, ne znam. Sjela sam, znači, to se dobro sjećam. On je naišao, pokupio me i voze me na prijemno odelenje u bolnicu u Pančevo. A mesara gdje ja radim i prijemno odelenje samo nas deli ulica. Dobro.
Tamo doktor Mitrović, Mihajlo koji me operisao, primio me. Tu sam se gubila, dolazila sebi. Sećam se trenutaka, pozvali su policiju. Došla je policija. Ja sam već bila u sobi, čeka se operaciona sala. Ali šta, doktor Mitrović traži prste. Mislim, to ja moram da kažem, to meni je uvijek stresno kad kažem i teško. I tu mi je sin, možda mi je i teško da on to i sluša, ali već je dečko prosto... Već sa tim saživljavam već 5-6 godina. Njih nema sat i nešto. A znači, deli nas samo ulica. Ništa drugo. To je mesara preko puta prijemnog odelenja. Deli nas ulica, dvorište od bolnice i to. Ja bi tu mašinu u rukama donela. Ne. Moj poslodavac se dosjetio da ode u drugu mesaru da donese uputstvo za rad. Ja kažem mi da je bilo, ništa ono meni ne bi tu pomoglo. Ja znam kako se ruke mašinama. Jer sam ja poslovođa posljednjih 18 godina, a 25 godina radim u mesari. Prošlo je preko sat vremena, oni dolaze, donose prste samlevene u tegli. Jedino što se sećam, jeste. Jesu vaše prsti... Ostali u mašini. On nije mogao da otvori mašinu, isto kao i ja. Nije mogao da je otvori. Znači, nikako je nije mogao otvoriti. Nije smeo da je takne. On je ladno nju uključio i samljao ih do kraja da ih pusti kroz nož i rešetku. Znači, ja sam vidjela nokat od tog prsta. Jedino, on je doktor Mitrović bio na vezi sa Novim Sadom, sa Beogradom. To se sjećam. Svi su tu oko mene. Pošto nema prsti, konstatovano je da se uradi samo, kako se to već kaže, ušivanje i već šta. To je prošlo. Znači, tek posle treće pakao. To je, možda, ne znam, možda od bola ja još ni ne znam šta me snašlo. Ja samo znam, kad se taj pužo krenu, oni su tu. Znači, tu, ja ih vidim, oni su, ali to je, znači, ja moram to da naglasim. To je sekund, znači sekund, sekunda. Tako je moja desna ruka to odradila. Božice, pričat ćemo, nastavit ćemo tu priču. Sa nama je i Slobodan Kolarević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje sam. Često govorim u ovim emisijama o raznim nepravdama, posebno koje se tiču porodica. Dakle, nije... Znamo da izvršitelji oduzimaju stanove, da su to često stanovi kupljeni na kredit i tako dalje. Međutim, kad se uzima nešto što su stekli vaši roditelji ili nešto što vam je dedovina, nešto što je prošlo kroz nekoliko ratova, epoha, nešto što se branilo generacijama, sticalo generacijama i kada neko drugi stavi ruku na to, to je posebna bol. Vi ste u jednom ratu za pravdu da sačuvate jednu kuću koja je stara koliko? Kuća je stara, to je švapska kuća, to je staro 124 godine. To znam tačno zato što na Kotobanji ima uklesano godine proizvodnje. Jer Švaba kad je pravio prvo Kotobanju, ostave, pa tek onda kuću. A agonija moja traje od 20. godine kad sam ja upoznao investitora i financijera. Prdića i Cvetkovića. To su jedni mafijaši, kockari, klan. Neka se to zvalo GG preduzeće. Mislim, stariji to znaju. GG preduzeće. Sad ga ima, sad ga nema. To je isto to. To je pranje novca. To je podmićivanje, podkupljivanje. Ne možemo tako. Samo recite šta se vama desilo. Zato što oni nisu u studiju i ne možemo tako da... Ali ono šta vam se desilo, slobodno o tome pričite. Dobili su od opštine plan da mogu da sazidaju kuću do mene, uz mene, da sastave kuću sa zgradom. To je zgradu sa kućom. To su uradili. Zatvorili su mi prozore. Zatvorili su mi... Nemam svetlosti, nemam vazduha, nemam privatnosti. Zazidali su mi konzolu između zgrade i kuće. Odsekli su mi tri grede sa kuće.
Ocekli su mi oluke. Skinuli su mi crep sa kuće. Tri reda. To je krađa, to je lopovšak. Žalio sam se policiji. Sve je kupio. On je javno kazao. Javno? Javno kazao. Ja mogu da kupim svakog. Svakog. Imao sam veštaka. Kaže, i tebe mogu da kupim. Po imence. Ja sam ga uvatio za ruku, uveo ga unutra. Sad istog tog veštaka, to jest njihovog veštaka, sad ja imam za sudskog veštaka, koji je bio. Njihov sad je moj. Je to pravda? Nije. Razumete me? Od kada ste vi u toj kući? Ja sam u toj kući od, kako sam se rodio, od 49. Moj otac je tu bio, moj pokojni deda. Oni su došli iz Buđanovaca, bili su partizani, pa su dobili to kao, što kaže, borci. Znamo kako se naseljavao taj kraj. Znači, oni su pre 49. već bili vaš otac i deda. 45. su došli. I u 45. godine? Ali ja sam se rodio u 49. Od tada je ovo vlasništvo vaše porodice. Ko sada živi u toj kući? Živi supruga moja, ja, ćerka, samohrana majka i unuka. Dve godine mi grejanja nemam. Dve zime. Zašto? Zato što se kuća sleže. Kuća se sleže, zidovi su popucali, poprečni zidovi popucali. Podrum je puko, što kaže. Pada kuća, pada soba u podrum. Vrata ne mogu da se zatvore. Prozori sa ulice ne mogu da se zatvore. Sad se zgrada, kuća izvila, pošto je Anjfort do mene. Što su sada još gore napravili, stavili su hidrant pored moje kuće, uz moju kuću. Eno sada, slikao sam, imam slike tu. Iz betona voda izlazi, izvire. To sam obratio se i vodovodu, jer oni su pustili vodu protivzakonito. Nelegalno je zgrada napravljena. Oni su morali, koliko je moja streja, toliko su morali meni da ostave. Pola metara najmanje. Ali kako kaže u zakonu, koliko je moja kuća visoka, od tog 4 metara manje mora da bude između zgrade i kuće. To oni nisu uradili. Žalio sam se inspekciji. Bio sam 25 puta, to jest podneo zahtev, podneo na pisarnicu zahtev. Nikad nije izašao na lokaciju kod mene, kod nje je bio svaki put. Kad god sam se požalio, ja ni ne dođem kući, već je signalizirano tom financijeru i tom Prdiću, izvođaču radova. Niko me nije pitao za saglasnost. Sad su udarili platno pored mene. Uzeli mi 60 cm kuće od krova naviše. Uzeli mi 30 cm, potkopali mi kuću. Jeste probali sa njima da se dogovorite? Davali su mi oni tri stana od 40 kvadrata. Za moj 11 stari. To ono iz poniženja. Uzmi ili ćeš zažaliti. To su bile njihove reči. Svi radnici koji su radili na zgradi, bili su na mom krovu. Jeste probali da ih oterate? Ne može da vam se šeta po krovu kupoći? Jesam. Zvao sam miliciju. Sve imam. Imam papire, sve. Zvao sam policiju. Bili su. Odveo je na stranu. Legla stvar. Kaže, nemoj slučajno da ometaš radove njihove. Jer ćeš biti krivično gonjen. Otišao sam u sud. Podneo sam krivičnu prijavu. Kad sam došao, ja kažem, hoću da podnesem protiv koga? Protiv svih institucija u Rumu. Pa protiv koga?
sve redom. Od suda, SUP-a, predsjednika opštine, plana, inspektora Batanjskog, koji je najveći krivac. Milena Stojisavljević i ona. Ona je izdala plan, kako je bivši predsjednik opštine rekao. Ona je pogrešno izdala plan gradnje. Nikome, kažem, nije konsultovao, nikome nije obavestio ni kad će doći geometar, ni kad će šta raditi, nego samo mi naredili, dali su mi 8 dana da isečem grede na kući. 5.12.2020. godine došli su i kaže, nisi odsekao grede, sečemo i. Ja pozovem SUP, on je kupio SUP. U policiju. I šta sam mogao? Žalio sam se načelniku SUP-a. 28. januara dođe 2 inspektora od Bezume. Pokupe me papire i fotokopiraju sve papire. Ništa. Do dan danas. Nisu krivi, nemaju, ne može da se podnese protiv njih krivična prijava, nemaju osnova. Ja se žalim, ono ode do Novog Sada, ja nazovem Novi Sad, pošto sam podno krivičnu prijavu protiv svih institucija. Ni do dan danas, evo to je 9 mjeseci, nema odgovora. Pitao sam tog sudiju Višeg suda za kriminal. Kaže, dobio sam, ali sam poslao nazad u Rumu da se to vidi. Niko nije kriv. Predsjednica opštine, njoj sam se obratio još prvi dan, još dok nisu počeli radovi. Neće vam faliti kamenčić. Meni fali kuća. Sudinici sam rekao da se podneo tužbu za obustavu radova. Tek posle 2 mjeseca prvo ročište je bilo. A znate da treba pilot presuda da bude u roku 8 dana. Tražio sam pametno ko će mi objasniti šta su moja prava. Evo 2-3 godine. Još ja nisam našao pametno da mi kaže šta su moja prava i da li ja imam pravo neko. To ne pravo počinje sa rečenicom uzmi to što ti nudim, zažalit ćeš. I daleko od toga da je prvi put da čujemo tu rečenicu. Istog momenta postaješ nebitan, nisi niči građanin, državljanin. Nemaš pravo glasa, niko te ne čuje. Kako se ide protiv toga? Mi imamo jedan drastičan primjer koji se i dan danas provlači kroz novine. Gospođa je čak i preminula, koja je ubila investitora, ali i dan danas se o njoj piše i dan danas se zna njeno ime. Ne vidim da se promenilo po Srbiji u mnogome ili iskorenilo ovo o čemu gospodin Slobodan priča. Pa znate, pravo kad funkcioniše, ono funkcioniše i nikom ne pada na pamet da potegne oružje na investitora ili na bilo koga. Međutim, vi to imate uglavnom u nerazvijenim društvima i onima koji imaju nekih eventualnih problema. Upravo to da vi, neki običan, normalan čovjek koji nije kriminalac, znači nema neku želju da bilo koga povredi, dođe u to stanje da je nemoćan, da nema načina na koji da se izbori i onda idu na alternativne metode. A to je ili da platite nekom većem od ovoga da se sa njim izbori na način koji je njima... Da ga ubije. Pa ne, ima, ne znam, da ga ubedi ili već šta god, ili kao što je ta žena uradila, verovatno više nije mogla da izađe i jednostavno mislila je da niko neće da je podrži. Generalno, ti predmeti su dosta i komplikovani. Zato sud možda sporije i radi, zato što prvo treba da se vidi čije je imanje, gde je granica, da li postoji neka ograda. On naravno da ne sme na vaš deo imanja da prelazi, ali sada
to ima jako puno pitanja i te nekako možda čak i krivica jednostavnija od ovih šta je uknjiženo, gde nije, da li on ima dozvolu za gradnju, da li je ta dozvola legalna, da li ste se vi na nju žalili i tako dalje. I da ima... Izvinite, na sve sam se žalio. Na tu dozvolu što je dobio, što je taj isti predsjednik opštine, korumpirani predsjednik opštine, koji je otišao sa vlasti zbog korumpiranosti. Svima sam se žalio, nema kome nisam. Rekao sam vam, 24, 25, tri puta sam bio u baraci tamo kod nas, gdje je građevinski inspektor. I rekao sam, dođem i kažem, gde je korumpirani Batanjski? Ono, samo vidiš, službenica ide iz kancelariju u kancelariju. Nema ga. Napišem tamo, jedeš mastan burek, nećeš da dođeš kad te zovem na lokaciju. Nije bio 25 puta. Za dve godine, dve i pol, nije bio. A po kom principu su vama, kako je bio osnov da vi morate da isečete te grede? Koji osnov? Po toliko mu falilo. Ne, ali čije je to imanje na kome on pravi kuću? Pa na moje. Pa čim je on prešao na moj krov, ali to je imanje do vas, na kom je... To je on kupio. I gdje je granica? Da li je vaša kuća do te granice? Moja je kuća na granici. Ali, pošto je streja... On mora da drži razdaljinu kad zida... Ovo je zabat. Ovo je zabat, ali od zabata ide streja. Razumete? Da, da. I onda kolika je streja, toliko je moje do kraja. Ne, on je išao uz... I onda kad mu je falilo, onda je sekao tri grede. Aha, jasno. Toliko mu falilo. To je građevinska inspekcija kriva da je ona u startu odradila svoj posao, ne bi mogao da gradi, morao bi da drži razdaljinu. Ali mora bi dozvola vi kad radite. Znači, oni su u startu krivi. Sad sam pregledala fotografije kuće gospodina Slobodana. Dakle, kuća je stara skoro 150 godina i na ovim fotografijama se vidi u Vojvodini te švapske kuće malo ko uspeo da sačuva. Da li zbog terena, vlage. Međutim, koliko je truda uloženo, koliko je sačuvan svaki taj detalj. Ja ću vam pokazati još neke fotografije, uključujući te njihove zidove, njihov stil, plafone, tapete, ceo stil. Dakle, 150 godina porodica Kolarević vodi računa o, besprekorno vodi računa o ovoj kući, koja je stvarno, moram vam kažem, Slobodana, da je mnogo, mnogo, mnogo lepa. I da vam se desi ovako nešto, zbog nepravde, zbog bahatosti investitora, zbog zidanja zgrade na imanju do vašeg, je, ja mislim, problem ne vaš, nego opštine Ruma. Ovako čuvana kuća treba da se nagradi, treba da učestvuju, da vam plaćaju popravke fasade kako bi se sačuvao. Međutim, evo, pored te kuće na samom krovu počela je gradnja zgrade. Smem da kažem da je to uništilo veći deo tih starih gradova i izgleda naših manjih gradova. To smem da kažem, jer tako je. A vi mi recite, dakle, od momenta kada je prodat, kada je vaš komšija prodao svoje imanje do vas, da li je vam rečeno kome je prodato i šta će sa tim placem biti? To je bilo 27. februara 20. godine na moju krsnu slavu. Oni su kupili to od mojih komšija, mojih kumova, za 60.000 evra. I kad sam ispratio komšije, oni su bili na ulici i pitali su mene da li mogu da dođu kod mene da se dogovorimo, da li bi ja teo da prodam. I onako sam ljudski uveo unutra, pokazao sam moje dvorište, moju baštu, moje voće, moje sve što imam, kaže, tako bi nam nešto odgovarao, daću ti, kaže, daćemo ti tri stana. Ja onako, ja kažem, razmislit ću. Ako, kaže, ne budeš pristao, zažalit ćeš. To je ono što sam vam rekao na početku. Dakle, niste još ni počeli da se dogovarate. Ne. To je pala je prva pretnja. Tako je. I onda posle... I to u vašoj kući kao gost? Jeste. Bravo. Popili su i kafu i rakiju i izašli su lepo. I kažem vam, kad sam otišao u opštinu,
da se žalim. Nisam došao kući. Već su oni saznali, došli su, da izvinete, sabili me u kapiju sa ulice i počeli da mi drže pridiku. Da moram, da su oni zakon, da će oni, kako oni kažu, da će to tako biti. I tako je. I stvarno upravo je. A vi u kući imate on, ženu, čerku, samohranu majku i malo unuče. I unuku 16 godina. 16 godina. Ona nema dete. Dakle, tri žene imate u kući. Ona dete oni... nema gde da uči. Nema toplu sobu. A on ide i razbacuje se. On je kockar, jedan težak kockar. Dobro, da ne ulazimo u te. Ajmo molim samo... vas, ali on je, ima, ja imam papire, da je on kockar i u SUP-u je okarakterisan kao kockar. Dobro, to ne čini, ne menja vašu priču i vaš predmet. Nije. Onda počinje gradnja, pa prvo do vašeg zida je, pretpostavljam, počelo iskopavanje temelja za zgradu. Jeste. Iskopali su temelj 4 metara dubine, potkopali 30 cm, udarili beton bez izolacije. Sva ona vlaga se podigla u sobe. Patosi, svi su talasasti. Na to su dodali anjfort. 4 puta 14 metara, to jest ovako da kažemo dužine, 14 sa širinom 4 metara. Napravili su bazen. Tu su nasuli šljunka. Kad su u maju 22. godine otkopavali to, 70 cm vode je bilo. Bagerista kaže, vidi, 70 cm vode ima. Pun podrum, puna garaža, bila je vode. Oni su onda uzeli pa izolovali svoj deo. Dok ovaj moj, do moje kuće, to nisu izolovali. Tu su, imate i tu slike gde su ostavili te rupe, gde su kopali kanale. Tu su stavili, kažem, hidrant pored moje kuće. Imate tu idi voda. Hoćete mi objasnite još jednu stvar. Ovde se vidi jedan deo vaše kuće i vidi se zgrada. Gde su sada vama prozori? Gde su prozori? Pa eto, imate tu jedan prozor koji je zazidan u anjfort. Jedan prozor je zazidan, a ovaj drugi kad se otvori, vi rukom... Ne može da se otvori. Ne može da se otvara ono s polja, verovatno. Ne može da se... Ne, ne s polja. Iznutra se otvara. A sad se izvitoperilo. Da, vidimo se malo pre. I oni sa ulice se izvitoperili. Ono ne može uopšte da se zatvori. Ni da se otvori. A je li ima on komšije sa druge strane? Ima. Ali tamo... Ali tamo ima odvojeno, kako da vam kažem, kapija, pa ima... Kuća nije blizu na granici. Nije blizu, odaljena je. Ali ovo, kažem, to mora da odvoji 4 metara. Sve to što je napravio na anjfortu, ta 4 stana, to nije smeo. Sad mi recite, ova kuća, mi znamo kako su zidane te vojvođanske švabske kuće. One bi trebale da imaju dvorište i iza dvorišta. Obično ljudi drže živo i onda ide bašta. Je li kod vas tako raspored? Isto tako. Imam bašta 11 metara, imam šupu, imam drvljanike, ove šupu za drva, imam tamo za pilićarnik, imam sve. Šta držite od životinja? Od životinja imam samo dve bibice, to mi je još ostalo, i one su 20-25 godina stare. Ali to je vaš način života i zamena za bilo kakve garsonjere ne dolazi u obzir? Ne dolazi u obzir. Sudinica me pitala koliko je vrednost moje kuće tržišna. Ja kažem 200.000. To kad smo sud počeli, 25.11.20. godine, ja sam rekao 200.000 evra, ali nije za prodaju. Ko je izvršio procenu na 200.000? Ja. A sad više nije toliko. Sad je 350. Da li se vaša porodica, žena, ćerka, da li su se slagale sa tim da vi uđete u ovu vrstu odbrane, da ne kažem rata? Jeste. Obe su uz vas. Oni, što kaže, znaju da sam ja, što kaže, gazda kuće, da ja svoje ne dam,
Pa moram da vam kažem da jeste gazda. Evo, ponovo gledam ove fotografije. Nisam nikada videla 2023. Ja imam još jednu ovako. Kuću u dvorištu. Ja imam taj Anford koji pada. Odvaja se. Eno, sad su lajsne počele da mi otpadaju. Kuća ide napred, na ulicu. Pogotovo taj njihov ćošak prema njima. On se sad izbetoperio i ja ne znam da li će do maja biti. Ovo je, ja mislim da je Mina možda u jednoj emisiji rekla, ali za neke proteste u inostranstvu, da Italiji, da, kad su te pitali a što se ne priključiš, ti si rekla pa ja nemam ne veze s tim. Oni su rekli da, ali sljedeći put desit će se tebi. Dakle, ovo može očigledno svakome da se desi. Mi znamo da je ovo suštinski beogradski problem. I najčešće je to problem da vi živite u jednoj zgradi, ne čak ni kući. Sljedeći dan otvorite prozor i gledate ljudima u tanjer, u kupatilo. I protiv toga kao da se ne može. Nego treba neka bol da se preboli, da se poniziš, da se postidiš. Ili da izađeš na ulicu svako da izađe za svoje... za svog komšiju, da izađe i da recimo kad taj čovek, to ja stalno pričam, to je ono što je napravilo pravo, evo i Grgur će da se složi, to je ta neka socijalna kazna. Kad taj čovek ode u prodavnicu, ovaj kaže izvinite, zatvorili smo. Ne bi ni on mogao, znači ako se oseti ta kazna, neću da te uslužim. Evo, ne znači mi ništa to što ćeš da platiš dve rakije ili tri rakije ili pet rakija, neću da te uslužim zato što nisi čovek, zato što maltretiraš mog komšiju. Ne zato što ja volim mog komšiju, nego zato što on tu živi. Zato što si napravio kućerinu od 4 sprata u jednom lepom mestu. Ja znam, moji su iz okoline Sremske Mitrovice, iz Šašinaca. To su sve lepe, male kuće i to treba održati kao lepe, male, uredne kuće. To nisu ni male kuće, to su kuće od sprat 2. Dosta je. Šta će ti zgrada u Šašincima ili već u Vladimirovcima ili već negde? Nego to je više neki kao stav, standard, eto, ali on ima zgradu. On prodao te stanove u tom? Sve. I uselili se, nije zgrada bila zaprimljena. Dobro, sva to ovo... Protivzakonito, ne. Ali pazite, protivzakonito je nelegalno izgradio. Izbacio je terase na ulicu, što nije smeo. Sad ima jedan problem, dozvolite samo da vam kažem. A to se vas ne tiče. Ne, to se mene tiče. Da vas pitam, molim vas, odgovorite mi na pitanje. Taj komšija, da. Vaš kum, koliko sam razumeo, jeste. Što je prodao njima jeste. Plac tu ili kuću, jeste. Da li je pitao vas, ne. Da li je ponudio vama? Pravo preče kupovine, morao je vas ne. Prvo da pita. Ne. Znači, tu su prekršili zakon. Morali su, ili vam rekao to advokat? Pravo preče kupovine. Pa, znate šta, zapamtite ovo dobro. Nikome nije konsultovao u ničemu. Pa, rekao ste malo pre, na sudu ste, pretpostavljam da imate advokata. Imam advokata. Znači, pravo preče kupovine. Niko nije mogao da kupi to, jedino prvo vi morate da se ponudite, da ste prvi komši, jel' tako? Znam. E, vi ste morali prvi da se ponudite, ako vi odbijete, onda ima pravo da kupim ja, Jovana, bilo ko. Samo, jel' mogu nešto da vas pitam? Da. Podneo sam zahtev urbanizmu, sudu, to jest mojoj sudinici. Pa nema moja sudica. Kome ste predali? Pa u sudu koje svima. Sudu koja, svima. Da. Svima sam predao. Predao sam i, dobro, da ne daljem dalje, osim opštine, da mi se da fotokopija plana zgrade. Razumete me? Da li sme da pređe? Da li sme hidran da stavi... pored mog zida. Pa on nije smeo da zida. Trebalo je da bude 40-50 cm od vas. Pa zato vam kažem. Znači, pa to znamo. To nam je jasno. Znači, građevinska inspekcija u Rumi je zatajila. Dozvolila je da se radi nešto. Prvo pravo preče kupovine, zbog toga to isto može da se poništi na sudu. Vi ste trebali prvi... Prvi trebao je on da bude ponuđen, možda bi čovjek kupio. Da, ali šta se dobija? Dakle, ja ne znam... Može da se traži povraćaj u pređašnje stanje. Jeste, povraćaj u pređašnje stanje, tačno. Pa to smo i tražili. Jeste tražili. Pa imate advokata, trebate dobro advokata. Vi ste ovde sabrali ste štetu. I da li je realno, da li može da se građevinski, da li je izvodljivo da se vrati u pređašnje stanje? Znate kako je veštak izveštačio? Veštačio je vašu kuću štetu nanetu na njoj. Jeste, to je sudski veštak. Sudski, pa mora biti sudski veštak za ovlašćeni. Ne, prvo sam ja imao svog veštaka pre
Pa i on je sudski, ali nije da. Vaš. Ali je angažovao slobodu. Pre toga. I oni su imali veštaka pre ročišta. Kad smo došli, mi smo imali jednu cifru, pa drugu cifru, pa je veštak izveštačio ovako. Da, moja kuća je naslonjena na zgradu i nema šanse da padne. Drugo, da atmosferski talog se preliva preko oluka i nema trotoari za kuće, pa mi zato vlažan zid. Sve to je to... To su gluposti. Pa nisu gluposti. To su pa, u rješenju sudije. Pa, to, pa sudija to... je to na osnovu veštačenja veštaka. E, to je. Sudija ona se je, razume kao... Ona je, sad odredila, razume, ona je sad odredila tog njihovog veštaka da mi ponovo veštači. Meni. I kad je došao, ja sam odmah rekao, koliko si dobio blanko ček od Prdića? Ništa. Pustio sam ga unutra, pokazao sam mu, je li ovo tvoj nalaz? Jeste. Je li ovo tvoje? Jeste. Pa kako ću ja onda vjerovati u tebe? Dobro, vi možete da angažujete veštaka opet drugoga. Da pa da se njihova mišljenja na sudu... Dozvolite, oni su on je izveštačio pa kaže ovako. 30.000 evra sanacija je. Ali kuća je za rušenje, a ona je 100.000. Za rušenje. Pa za rušenje je što je dovedena u to stanje od izvođača. Može, investitor može da odluči šta se tu može. Taj isti koji vam je napravio štetu, on će da odluči šta će biti s vašom kućom. Da. Da li može za 30.000, da li može za 100.000. Ali trebali da se žalite da ne može njegov veštak nisam da bude sad... Pa pasite, 10 mjeseci od maja mjeseca ja nemam ročište. Nemojte puštati ni jednog veštaka, nego tražite da se uradi neko super veštačenje da koje sad treba će da bude da izađe... iznad i nikako ne primajte nikog u kuću. Zatvorite vrata veštak, i kažete više nema. Sad treba da izađe veštak geometar. Da čiji? On, molim, čiji? Sudski. Aha, da on odredi da se kuća sleže ili se ne sleže. Pa ja za 3 mjeseca neću moći biti u kući. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Pa evo, imam, ja gledam sad ovoj emisiji u posljednju ručka sa ovaj gospodin što je sad u emisiji, što mu u kuću prilepio se neki investitor. Potpuno identičan slučaj imam. O kuće je, u njoj sam rođen, kuća je 23. godine, projektom mom dedi po osu, projektovo arhitekta kuću. I pazite, prilepio se jedan investitor, niti mi pitao, niti ništa, pozvao predsjednika opštine, a imam sve presude koje postoje sudske u moju korist, sve su pravosnažne. Zamislite dokle su otišli daleko da su oni našli korumpiranog načelnika u katastru koji je povukao liniju i napravio je povukao. Tako da jednostavno ne znam šta da radim. Sad, evo, planiram da ovo malo vreme dođe bolje vreme da odem do Mladenovce kuće u glavnoj ulici tu. Ne znam šta da vam kažem. Znači, evo, poslušajte emisiju do kraja. Možda ćemo doći do nekog rješenja, pošto očigledno je tu ozbiljan karambol u pitanju i maltene na nivou lutrije šta će se kome desiti po tom pitanju, bez ikakvog preterivanja. Hvala vam puno što ste se javili. Da se vratimo, Božice, na vaš problem. Dakle, za one ljude koji nisu gledali emisiju na početku, dakle, vi ste radili u mesari koja je imala pokvarenu, neispravnu mašinu za mlevenje mesa i u trenutku kada ste je čistili, niste mogli da je otvorite, na jednom momentu da bi je odglavili, ona je proradila i odsekla vam je 4 prsta na levoj ruci. Pojavio se u tom momentu slučajno vlasnik mesare, prebacio vas u bolnicu, međutim, kad je otišao po prste, pošto su hirurzi tražili prste, kada je otišao da donese prste iz te mašine, čekalo se sati po vremena, što znači da on nije mogao da izvuče ni prste, zaglavljena mašina, i na kraju je pustio, ta mašina je te prste samlela. Šta se dešava dalje? Dakle, vas u bolnici obaveštavaju da ne mogu ni da pokušaju da vrate prste, već da će samo zašiti
rano? Jeste, tu je bila operacija i sutradan, pošto sam bila na intenzivnoj njezi, znam da sam sutradan došla sebi i otvorila sam oči, vidjela sam neku gospođu. Znači, ja nisam mogla da su ne znam šta, to je bila inspektorka za rad, to je jako bitno. Pošto ona navela da je započela rad 26. februara na dan moje povrede, da je, to je bila nedelja, da je ona bila u toj mjesec, ona uopšte nije bila taj dan. Ona je tek sutradan došla, uslikala tu mašinu i odatle produžila kod mene u bolnicu. Ja stvarno ništa nisam mogla da progovorim, jer ja nisam imala snage apsolutno da otvorim usta. Od bola, od svega, još sam i u šoku. Ona je ušla, samo mi je rekla, ja sam Slađana Kostić, jel možete da, pitala me da li mogu da razgovaram. Ja sam glavom ovako odmahla, nisam ni čak rekla ni da, ni ne. I nikad se ona više nije ni pojavila. I nakon dva mjeseca, znači, se desila druga operacija koja je bila čak mnogo teža nego prva, gdje je doktor htio i da odustane od te operacije. Bila sam po tim. Prvo nisam mogla ni šaku da pogledam 6 mjeseci. Uopšte nisam mogla da je pogledam. Sve mi je to bilo. Od što je bolno, bolno je, ali nisam mogla da je pogledam. Pa mi je, doktor mi je psihijatra kući slao. Iz Kovina, Zvezdan Milošević, doktor, mislim, hvala im. Ovim putem im se svima zahvaljam. Oni su valjda jedini koji su maksimum dali da dođem u ovu situaciju koju sam sada, bila sam baš u teškoj depresiji i sada sam, ali opet je to, da kažemo, i koliko neko stanje naspram tog bola koji trpim. Dakle, samo da vas vratim. Posle prve operacije vi idete na bolovanje, povreda na radu, primate punu platu, ceo iznos i čeka se druga operacija. Verovatno, ne znam koji je razlog druge operacije. Skraćivanje nerava. To je bilo, pošto je to... Doktor je odlučio da se ti malo nervi skrate, ne bi previše u slučaju neke transplantacije, tako im je rekao, zbog tog prevelikog bola. Pa su pokušali da ih malo skrate. Pa da li vam se umeđu vremenu javljao vlasnik mesare? Tada, da. Da pita kako ste? Supruga njegova i on su došli, kad sam izašla iz bolnice 10. dan, i obećali su mi... Ja sam inače završila srednju ekonomsku. Obećali su mi, ako ništa ne mogu da radim, da makar gledam na kamere. Eto, to su mi. Da vas čeka siguran posao? Da me čeka siguran posao. Tad su se pojavili i to je bilo. Platu sam dobijala tu, taj minimalac što sam i primala. I minimalac? To je to. Minimalac, pošto sam ja bila prijavljena kod njih kao nekvalifikovani radnik. To sam tek posle, kad sam se prijavila na biro, otkrala i dobro, sad to, da li je bitno ili nije, ali eto. Pa nije nebitno, ali dobro. Znači... Jer me žena baš kao... Ja kažem, pa nemam pojma odakle bi ja to znala da se ja vodim kao takav slučaj, ali dobro. Što se tiče te druge operacije, znači to isto radio doktor Mitrović. Samo jedan detalj da vam ispričam. 15 dana su vađani samo ti konci od druge operacije. 15 dana. Taj deo šak je bio kao paukova mreža. To sve iseckalo se koliko je moglo i oni su te valjda nerve skraćivali. On kako priđe da konac izvadi, ja padnem u nesvijest. Znači, kad su otišli na pijacu u njihovu drugu mesaru i lično su mi rekli, toj ženi šta rade, pa ja mislim, ono ni 45. ranjenici se nisu toliko, kaže, kad su bez nogu i ruku ostali. Jer tako je taj deo, bolan je ti, senzitiv i to je, baš je bolno. I... Ja bih vas sad pitao, to sve u redu, ali šta je ključno i bitno? Poslodavac vas vodi kod notara da vi overite jeste. Meni neku treba... sadržinu, oni su meni dali 2000... izjave vaše, jeste. Gde vi niste... ni bili svesni, ni znali ne. Šta to a znači. A kada, u kom trenutku? To je ključno. U kom trenutku? To je bio trenutak kad sam ja trebala da se vratim na posao. 6., 7. mjesec posle velike povrede. E, to ispričajte kako je bilo. Meni je trebala ta SS-ka rukavica. Ja sam, prvo, onaj utisak, ja se vraćam među ljude. Ono, vraćam se na posao. Uopšte, ja sam mislila, to je život staje, kraje, nema dalje. Mišli, ko će sad mene invalida? Neće niko. I ja sam videla spas kao, eto, vraćam se na posao. Oni su
meni ponudili te 2000 evra, ja sam išla u Mainz i uradila tu estetsku rukavicu koja je koštala mnogo više. Kad su vam ponudili 2000 evra? Posle druge operacije. Posle druge operacije. Za šta? Vama je trebalo nešto ili prosto trebalo da vam pomogne? Trebalo mi je za tu rukavicu. Kakva je tu rukavica? To je estetska rukavica koju sam ja uradila u Maincu. Ona se navuče dovde. Ja sam ju nosila i kod doktora Mitrovića i na fizikalne. Nije, ne mogu da je nosim jer još jači je bol kad je stavim. A skuplja je od 2000 evra? Da, da, koštala je 3500. To je ključno da ispričate. To je, to je. Onda smo otišli kod notara, on je meni rekao, pa da, Božice, ali ti da potpišeš da sam ja tebi dao te 2000. Rekao, ma kakvi problem, potpisat ću ja sad, kao da ja primam 200.000 ili ne znam šta, potpisala sam, a to je bila klasična prevara. I šta je tu pisalo? Ja imam tu taj zapisnik kod notara. Ili možda da te vidim? Naravno. Gdje tu piše... Da nećete sigurno da ih tužite, ili pišete? Tako je, to je pisalo da, pa ja, da oni nisu obavezni. I tada ste i dobili otkaz kad ste to potpisali kod notara, jel? Ja sam se vratila na posao. I oni vam dali otkaz, ili tako? I čekali su 3 godine. Ali kad sam ja dobila otkaz, ja sam bila čak i na bolovanju. Liječila sam se na Institutu za mentalno zdravlje u Beogradu. To ste vi sve plaćali iz vašeg džepa? Sve. I odlazak u... U Minhenu sam bila, kod profesora Milomira Ninkovića. Opet o vašem trošku? Moj trošak. Ali to je život bio ugrožen sa time. Ajmo samo na moment. Evo ovako. Dakle, dug iznosi 2000 evra u dinarskoj protivvrednosti po srednjem kursu Narodne banke. Ovim se on praktično kod vas zadužuje za iznos od 2000 evra. A za uzvrat... stoji stavka da vi nikada nećete podneti prijavu. To je suština. Jest. To je suština priče. Znamo mi kako su to bolovi, ne treba to njima da pričate. Ali preveliko je. Jeste vi pročitali ovo što potpisujete? Ma nisam, verujte. Ali stvarno nisam pročitala. Ovo je vrlo obično. Znači, vi ste prevareni prije. To je čista prevara. Vi niste bili ni svesni, verovatno, da ste to potpisivali. Ja nisam bila svesna. Ja sam po trodonima, po depikom, seroksat. Peta, šest, sedam strana vam je stavio pod nos. I ona je pravno neuka osoba. Bili ste bez advokata, sigurno, kad ste ovo potpisali. Ne, nisam imala. I vi, vama je ovo dato sa idejom samo potpiši da smo ti dali 2000 evra, vi ste to potpisali. Ovdje stoji stavka po kojem se vi obavezujete da ih nećete tužiti. Šta se dalje dešava? Dakle, vi nastavljate da radite? Nastavljam da radim. A gdje je na novom radnom mjestu? Ne, u istoj mesari, na istom radnom mjestu. I svaki dan sve to isto preživljavam. Svaki dan to stresiranje, taj zvuk mašine. Mašina više nije tu, ta ista, to je isto jako bitno. Ona je već drugi, treći dan nestala. Koja više, ko zna gdje je, nije ni bitno to. Glavno da stigla nova mašina. Ste vi mogli bez tih prstiju da nastavite da radite na usluzi mušterije? Ja sam jako otežano i pod jako teškim uslovima radila. Znači, prvo sam ja sam levoruka, to mi je dominantna ruka. I ja sa desnom, ako nešto uzmem, to ispadne. I danas, znali, pijem kafu pa ispadne. Ili uzmem bilo šta, to jako je teško. I onda... Od tih silnih bolova ja otvorim bolovanje. Znači, ne mogu. I sad je to njima zasmetalo. Ja ne radim. Pa prvo, ja i ne mogu da radim to sve što vi meni nudite da ja radim. Jeste mi imali osjećaj da oni osjećaju odgovornost što su naterali ženu koju su prijavili minimalac, stavili na pokvarenu mašinu, samlili prste koji su možda mogli da se vrate. Da li su oni osjećali odgovornost prema vama? Nikad nikakvu. Ali nikada nikakvu odgovornost. Da su imali ikakvu odgovornost ili da su bili ljudi i koliko, pa makar da su me ostavili na poslu, pa ne bi ni došla do ove situacije, pa bi nekad možda na bolovanje, pa radila bi koliko bi mogla. Neko lakše radno mjesto. Imaju oni toliko mesara, toliko radnih mjesta. Mogla sam ja da radim bilo šta drugo, samo ne u mesari. Ali oni su bukvalno kao da sam ja natjerana da ja pod tim pritiskom odem odatle. Ali ja sam toliko, valjda negdje, kao... Gdje da radim na drugom mjestu? Ko će mene sada da primi? Još kad čuje da sam levoruka, šta ja da radim sa jednom rukom? Znači, ja moram to da prihvatim. Ja nemam drugo rješenje. Imam studenta. Vidite kako ste bez posla. Sa tim ugovorom, izjavom, šta su radili kod notara. Je li ovo neoborivo, Mina? Oborivo je to.
Pa oborivo je, ali jedino što je problem što je prošlo toliko dugo vremena, ali inače ali može da se ide na prevaru, da. Da. Ja sam se žalila Ministarstvu za rad i socijalna pitanja i poslala dopis. Ovo je krivično delo što je urađeno. Ne, ovo nije za ovo ministarstvo, ovo je krivično delo. Odete u sud i prijavite tužbu. Ili poslodavac svestan je da je kriv i tera je nesvesno nju da potpiše... I neobično da je priznanica na 7 strana ovoliko. Čigodno... Da, znači, očito je advokat neki radio da se pravno kao zaštite, evo mi na vidim. Ma da su oni meni dali smrtnu kaznu da potpišem, ja bih potpisao, ušte ne bih, verujte, pogledala. Da, nema vidim. Ja ništa nisam videla. Na 7 strana, bravo. Teško je to ušte opisati kako je to tog trenutka. Ja sam non stop na trdonima bila, dugo vremena, jako dugo. I non stop su odlazili kući, pa pošto ne ide već roka, pa venski su pokušavali. Na hiljade načina. Antidepresivima non stop. Na čepiku dnevno pijem 600 miligrama. Pa da. Možete zamisliti sad na kojim sam ja terapijama. I u teškoj depresiji ja... A oni su u banu isto prelazili. Ja ću, da, potpisaću 2000. Po kom osnovu su oni vama dali otkaz? Zato što je moj poslodavac zatvorio firmu i preregistrovao na sina. A sve je ostalo isto, i oprema i sve drugo. Eto, to je. Je li ostalo ime isto? Nije ni bitno. Samo nije na sine. Je li to bila zanatska radnja ili deo... Samostalna zanatska radnja. Jeste, samostalna zanatska radnja. Znači, preduzetnička, da. I preregistrovao je na sine. I odmah je on je vlasnik, da. Da li je zadržao zaposlene? Pa nas je dvoje ili troje bilo. Ta jedna devojka, ženica 35 godina, ona je operisala karcinom dojke i ona je isto dobila otkaz. Da ne bi imao verovatno obavezu prema njoj. Ovo je van sudsko poravnanje. Oni su vas obmanuli. Van sudsko poravnanje je ovo. A šta sam ja to znala tog trenutka? U toj situaciji, ne znam... Znači, niste imali advokata, niste imali nikoga. Sigurno, nikoga. A ko je bio u kancelariji? Ko je bio kad ste vi došli? Kod notara. On je bio. Dobro, i? I ništa, to sam potpisala. Vi, notar i vlasnik radnje? Jeste. Samo vas troje? A notar vam nije rekao, bio je dužan... Dužan da vas upozori, da vas pitao šta potpisujete. Još ja sutradan putujem za Majc. Jeste razgovarali, samo moment, jeste razgovarali sa notarom dok ste bili unutra? Ne, da li vam je notar, da li vam je postavio nekoliko pitanja, da li vam je objasnio šta u ovim papirima piše? Ništa. Kako se zove notar, kažete, ili znate? Ljiljana Krstić Milakov, Panč. Eto, za Ministarstvo pravde, pošto oni njima pripadaju, neka čuju. Iz Rume, je li tako? Iz Pančeva, izvinjam se, iz Rume, gospodin. Ništa, apsolutno ništa. Ona je morala da vam kaže da vi ne potpisujete priznanicu, nego van sudsko poravnanje i da vas obavesti o svim pravnim aspektima potpisa. Ma ne. I posledicama i svega. Tako je. E, ovo je ključno. Ajmo da uključimo Gradovac, pa ćemo nastaviti razgovor. Halo, dobar dan. Dobar dan, gospođo Jovana. Dobar dan, izvolite u programu. Drago mi je da vas čujem i da vas vidim. Ja imam takav isti problem što je ta drugarica Ivana sadala te prste odsekli. Ja sam odsekao isto 3 prsta na radnom mestu u jednog privatnika. A koje radno mesto je u pitanju? To je bila fabrika za nameštaj u Ivanjici, deo Kleković, ali kad sam ja nastradao i kad sam ja podneo tužbu u Osnovnom sudu u Kraljevu, on je odmah to preneo na drugog vlasnika 2011. godine. A ja sam nastradao 2009. godine. Recite mi, koja prava ste tada kada ste... Ja sam na sudu Kraljevu, osnovnom sudu Kraljevu, sam dobio da mi isplati odštetu te ruke. Koliko je iznosila odšteta? Pa negde iznosilo, onda je iznosilo negde oko 800.000, 860.000, ne znam koliko tačno baš. Jeste uspeli da naplatite? Ne, tamo vam posao. Jer kad sam dobio na sudu i kad je sudski, ja sam poslao, moralo to da ide osnovni sud iz Kraljeva na osnovni sud Ivanjica, znate. To je Moravički okrug. A ovo je Raški okrug. Kraljevo. I kad je otišao tamo... Recite mi samo, vi od tada na kom... Da li ste promijenili posao? Da li ste ostali bez posla? Znate šta, ja više nemam posla. Niti ja nisam radio. Zaposleni su me bili u Zavod za zapošljavanje u Kraljevu u jednu firmu, to je Fast Metal d.o. Kraljevo, da radim kao invalid, znate. To je ustanova za ljude ometene u razvoju i invalide.
Dakle, vlasnik fabrike koji je od vas napravio invalida vam nije više dao ni posao u skladu sa vašim mogućnostima. Možda tu niste uspeli da naplatite. Ne, ništa. I od čega živite sada? Pa sve živim, eto sad od penzije. Sad sam otišao u penziju, pre nekog godina otišao u penziju i tako. Invalidska penzija? Ne, staračka penzija. Dobro, bar ste uspeli da izvučete neki prosek bolje od invalidske, nadam se. Ne, jesam to jesam, ali znate šta, Zavod za zapošljavanje u Kraljevu me je zaposlio, rekao sam vam, u tu ustanovu, Geoplast Metal Kraljevo. To je ustanova, državna ustanova, to nije privatna ili šta ja znam, da je lokalna samouprava Kraljeva bila nadležna nad njim, nije. Nego to je državna ustanova, gospođo Jovana. Jasno. E, i ja sam tu radio godinu dana i isterali su me s poslom. Kako? Iz te ustanove. Zašto? Samo zato što ja sam ostao dosledan i bio sam i danas sam član Srpske napredne stranke. Kao takva ga onda, ja nisam mogao da, jer to je bila ustanova pod patronatom Ujedinjenih regiona. A vi znate ko su tu bili, lopovi bande, ko su opljačkali Srbiju. I zato nisam teo da prihvatim, da potpišem da budem član Srpske, te stranke Ujedinjenih regiona. Dva put me zvao direktor, ja nisam teo. I nakon toga napravio me neki problem da mi je dao otkaz. 3 godine. Ja sam odmah otišao sa tog radnog mesta jer ja nemam osnovnu školu, ja imam višu školu, Jovana. Ja znam sva prava, ja znam sve obaveze koje imam jer ja sam bio rukovodioc dok sam radio u Magnofom u Kraljevo. I znam sve kako se radi s radnicima i šta je osnovna dužnost jednog poslodavca ili šta ja znam. Istero me s posla, znači 3 godine sam ga ja terao na sudu u Kraljevu i dobio sam izvesnu presudu u moju korist. Znači, da me vrate na posao i da mi plate za 3 godine sva moja potraživanja, znači to je plate i šta ja znam. Jeste uspeli? Ne, to imam posao. Znači, šta se desi, Jovana? Nakon toga, oni me vrate na posao. Ne vrate me na posao, da idem da radim, nego mi kaže ali to je Vulinov čovjek, što je ga Vulin postavio kad je bio ministar za rad i zapošljavanje, onda. On ga je postavio u Kraljevu da on to vodi, šta znam, i da on vodi... Dobro, ali to se ne tiče vašeg invaliditeta i naplate vaših prava koje ste ostvarili na sudu. Nije više na vezi. Još jedna slična priča. Slobodane, vratit ćemo se na moment. Recite mi trenutno koliko poznajete, a teško da neko ko nije građevinac po struci može da zna. Da li je vaša kuća u stanju u kom može da se popravi, bez obzira na cenu. Da li može, dakle, uništenje krov, temelj, zidovi su se napili vlage, iskrivili su se podovi. Da li je to kuća koja može realno da se vrati u pređašnje stanje? Pa, po veštakovom nalazu, 77% je kuća oronula. Uništena. Znate, kad crep na krovu ne stoji više na letvama, nego? Stoji jedan zubac, a drugi je jedno 2 cm. U vazduhu? Da. Znači, kuća se vitoperi i ona će sve, ceo taj bočni zid do njih, on će da padne. Videli ste kolike su tu pukotine bile u sobama. Nema više tih pukotina. Zgrada se sleže jer dole je podvodno. I sada zgrada ide prema moje kući. To ide na ulicu, do njih. To je do prozora. Ta pukotina. Da li postoji bar neki deo kuće koji je koliko toliko očuvan? Ne. Cijela kuća je u ovom stanju? Cijela kuća je takva. Pa gde sada živite? Kako funkcionišete? Ja i supruga spavamo do te sobe. Znate, kad spava, ja ne spavam. U toku noći, ja 2 godine već ne spavam, normalno. Noću spavam i ono samo čuješ kako otpada. Krcka i otpada. Jeste. Zid, bočni zid se odvojio od plafona.
promaja je strahovita. Kroz kuću? Kroz kuću. Zatvoreno? Stavio sam selotejp na taj zid da bi zatvorio, što kaže, duvanje. Tu je totalna šteta u prevodu. To je totalna šteta, samo je dato investitoru da investitor proceni da li je za saniranje, da li je za rušenje. Pa to je za rušenje. A sa čime bi vi bili sad zadovoljni? Vama je šteta naneta, te je naneta. Hoću da mi se vrati u prvobitan položaj. Ali ako ne može, očigledno ne može. Neka mi isplati. Mora da se nadoknadi materijal. Neka mi nadoknadi, jeste. Finansijski, tačno. A recite mi kolika je procena po vama, pošto ste rekli da je... Rekao sam vam sad malo pre. Rekli ste da je tržišna vrednost kuće 200.000, ali da je sad ne date ni ispod 350. 350, jeste. Koliko je sve otišlo i kako investitori rade sada dole? Ja gledam na osnovu mog placa. Moje je u prvoj zoni. Ja sam u centru Rume. Prva zona. Tako da, moj komšija je dobio 4 stana za 8 ari. A ja sam tražio 4 stana za 11 ari. A čekaj, nudili su vam 3 stana. 3 stana u 40 kvadrata. Sad ne znamo, nismo to čuli da ste vi tražili 4 stana. To je sad novi moment. Jeste. Ja sam tražio 4 stana. 4, a oni vam nudili 3. A on mi je nudio 3 stana od 40 kvadrati. A kolika je vaša kuća? Sad sam vam rekao. 250 kvadrati je ta kuća što mi je urušena. A plac, njega ne interesuje kuća. 11 stana, da. Njega ne interesuje kuća. Ne, jasno. Kuće. Njega interesuje plac. Naravno. 11 ari placa. Da mu ja dam za 3 stana u 40 kvadrati. 11 ari? 11 ari. U centru Rume. 1100 kvadrati. Pa dobro, 11 ari, znamo što je odlično. Da, ali 1100 kvadrata, 1100 kvadrata, a nudim mu 120 kvadratića nekih stanova. Ne dam. Ne dam mu 30. A vi ste tražili stan od koliko? Ja sam tražio 4 stana. 4 stana od 60 kvadrati. A sada tražim 4 stana od 70 kvadrati. To je vaše. Vi imate prava da tražite što god hoćete. Ja imam pravo, jest. Da li ćete dobiti, to ćemo, tome se nadamo. Potom, potom. Ali vaše je pre svega... Meni nije za prodati. Ja sam htjela da ponovim. Dakle, ovo je kuća u kojoj je 45. godine došao vaš deda, doveo vašeg oca. 74. godine. 49. ste se vi u ovoj kući rodili i čuvali je kao jabuku. Jest. Ovo su dokazi. Jest. Sačuvana kao od šare na zidu, prozora, došlo. Poda, plafona. Čuvali dedovinu kao jabuku. Sve prvo sam imao u njoj. Sve prvo. I gas, i struju, i telefon, i televizor. Sve sam prvo imao. Moj otac bio seljak, pravi seljak. Onda nije bilo subvencija, onda nije bilo ništa. Plug na kola, plug sa kola. Mi smo održavali, mi smo imali. I sad da mi dođe neka baraba da mi to... Govorite o prdiću koji je se pojavio. Jeste. Za 2 mjeseca on je napravio prvi sprat. Eto imate tu. Za 2 mjeseca on je napravio prvi sprat, tako da više nije bilo arhitekta. Njegov dobar prijatelj kojeg je 26.9.22. godine doveo pred Anjport. On je stao ovako i gleda i kaže, neće ti ovo primiti komisija. Kaže, ništa, ti ne sekiraj, sve je to sređeno. Sve do 10. januara. Gde spava unuk? Molim? Gde spava unuk? Gde spava? Nad podrumom. Taj što se... Pušta dole. To je strašno. Tudi je parket. Da li je bar ta soba plafon bezbedan tu gdje je dete? Ne znam, ne mogu vam kazati zato što je gipsane ploče gore. Jasno. Spušten plafon. Jasno. A kaže vam, iza zamrzivača, gdje mi stoji zamrzivač u Niši, tu je bočni zid taj. Providi se skroz, toliko je pukotina između zamrzivača, to jest između betona i zida. Zato, kažem vam, što ta voda iz hidranta, ona pušta, negde pušta. Razumem. I ide beton, što kaže, izvire iz betona. Uništilo vam sve. A čovjek je vezan za tu kuću koja nema cene. Ja imam kuću takvu u selu.
Međi ne bi je dao, sve bi prodao, to ne bi prodao. Da mi daju milion evra, ne bi je dao. Pa šta da, šta da vam kažem? I neko da mi dođe, daju milion evra, ne bi je prodao. I cela porodica, tri da. Generacije žive u njoj i jeste, dođe neko i ruši. To nije za prodaju. To i je, ruši, to je ruši. Spomenik jedan. To je, to bi spomenik to je, to je, dobro da to je imovina i, to ne i možeš, ti možeš s njom znači, da radi šta hoćeš. To nema cenu. Ako ne ugrožavaš. Tako da čoveka razumemo na pravdi Boga. Došli su, uzurpirali ga, uništili. I nikom ništa. I nikom ništa. Ali terajte, nemojte da stanete. Nadležne službe moraju da rade. Pa se rekao ovaj financijer. Kaže ovako, i ako bude se sutra preko sutra nešto radio, nešto da zidaš, moraš odmaći jedan metar od nas, dva. Kaže vam, od prvog dana su me ucenjivali i pocenjivali. Pa da. Kakav sam ja trebao da budem kao ta baba? Uzmi to što ti dajem, zažalit ćeš, je li tako rekao? Trebao sam da budem kao ta baba. Pa da je pobjeda. Bolje što niste, bolje što niste. Da, da, zašto? Bolje što niste. Imate, zašto? Ne, bolje što niste i ne trebate takvi da budete. Jer niste takvi. Vratit ćemo se na moment. Pre koliko vremena ste vi dobili otkaz? Kad se to desilo? Pa to se desilo posle povrede 3 godine. Što znači od pre koliko godina sada? Pa 3 godine. 3 godine. Jeste. I te 3 godine, ili imate posao? Ne, nikakav posao. Ništa. Od čega živite ove 3 godine? Pa iskreno da vam kažem, sin koji nas pomaže, a dečko, imam ja 3 dece, čerka, čerku i 2 sina. I ovaj srednji sin, on nas tako pomaže. Ko je vama koji kako je vama saopštio da ste uopšte dobili otkaz? Pa ništa, samo me njegov otac pozvao i rekao je kao mi zatvaramo firmu, to treba se preregistruje na Nemanju njegovog unuka, ili odnosno sina, to je porodična firma. I to je to. I čak je kući došao taj gospodin. Ja sam rekla ja ne mogu da dolazim pošto nisam dobra, stvarno nisam bila dobra, bila sam u bolnici. On je došao, doneo otkaz, ugovor o otkazu i ja sam to potpisala i to je to. Ugovor o otkazu, što znači da ste vi sporazumno pristali na... U stvari, to je gašenje firme, nema tu sporazum. Pa nema šta. On nema obaveza. Preduzetničku radnju je kao ugasio i to je to. Ugasio je firmu i to je to. Preduzetnik je sam vlasnik radnje. I onda nema obavezu ni za otpremninu. Samo prebacio na drugo. Je li porazgovarao sa vama? Je li vas, je li vam ponudio neku pomoć da će vam preporučiti negde da neko drugo mesto nađete? Ma kakvi, ma ništa. Ma nikad ništa. Da su me bar nekad pitali, pa kako ti je, pa kako živiš, pa da li možeš, pa... Jer oni su odgovorni za sve to što se meni desilo. Nikad ništa. A jesu li svi ostali koji su radili u tih puno mesara, koliko ih ima, 5-6, ostali da rade u tim? Da, da, svi. Svi su ostali. Samo vas dve ste dobili otkaz. Vi i devojka koja je operisala rak dojke. Karcinom dojke, jeste. Yes. Bilo bi mnogo bolje da imate združenu tužbu, vas dve zajedno, nego jedna po jedna. Ima jaču snagu, a obe ste u suštini iz istog razloga dobile otkaz. Oni su došli kod vas u kuću i uručili vam otkaz bez ikakve, pošto imaju to pravno, formalno, to prebacili su na sina i nemaju i nikakve obaveze prema vama. Zadržali su sve radnike, osim vas i devojke koja je imala u tom momentu rak dojke, operisala rak dojke. Tako je. Dakle, ne trebaju im ljudi koji imaju problema sa zdravljem ili kojima su sami doveli svojom neodgovornošću doveli do toga da napravi invalida od žene. Do tog momenta koje i koliko troškova ste imali oko lečenja te šake? Pa ja sam imala jako puno troškova zato što išla sam u Minhen o mom trošku, znači kod profesora Milovana Ninkovića, to je koštalo 1000 evra. Pa sam išla u Manjs da radi mesečku rukavicu. Sama rukavica je koštala 3500, ali sam mjesec i po dana tamo provela da čekala sam tu rukavicu. Svaki dan po 50 evra je to koštalo meni. Svaki dan. Mimo rukavice. Kako ste se snašli za taj novac? Pa pozajmili smo. I pozajmili smo novac. Moj suprug je tražio od njih novac, oni nisu dali. Makar da se nadomiri ta rukavica. Prodali smo naš vlastiti kamion koji smo imali, pošto nismo imali novca, da bi ja mogla da uradim tu rukavicu. Jer ona je tog trenutka bila jedini spas. Znači, ne... A znači ti poslodavci nisu čak ni htjeli da pozajme novac? Ne, nisu htjeli ni da pozajme, ne. A kako se oni zovu, taj poslodavac? Cicvarić Miroslav. Cicvarić Miroslav. Jeste. Pretpostavljam, možda imaju probleme, možda su i oni... Nemaju oni, ne. Oni nemaju probleme, oni imaju klanicu u Sepkerinu. Klanicu. Iz te klanice snabdevaju svih njegovih 5 mesara. Znači, oni imaju sigurno. Oni imaju...
to odgovorno tvrdim. A pritom da ne pričam koliko sam puta išla kod privatnih lekara, kod doktora Ercegovca u Novi Sad na kliniku za te terapije bola, koje sam svaki moj odlazak je koštao po 200-300 evra. Je li vam neko pretio na radnom mjestu? Jeste, pretili su na radnom mjestu jer su, pošto ja nisam mogla da obavljam, da radim kao neko ko je normalan, pošto imam takvu povredu, sa tim bolom ja nisam mogla da radim. Da dam maksimum od svog učinka ili šta već. Oni su meni pretili kako će da me stave u auto, kako su mi pretili, koleginica je lično rekla, to je njihov kućni prijatelj, da će da me upere dva pištolja. To vam govorili? Dva pištolja da mi upere. Stavit će me u auto, pa će da mi upere dva pištolja kao što su nekom konobaru radili, to sjećam se tih riječi. Ovu rukavicu koju štrikanu nosim, tu estetsku, nisam mogla da nosim od bola. Znači, i nju su mi pogazili. Tad kad su mi je pogazili... Ne razumijem kako pogazili. Da vi ne uradite šta? Ako ne počnem da radim više. Da ja pod prisilom dam na svoju inicijativu otkaz. Da ja odem, jer ja više tu ne... Ja nisam tu poželjna. A da li je postojalo u sistematizaciji neko drugo radno mesto u toj mesari gdje biste vi mogli jest. Da radite? Pa naravno da jeste. Da se vratimo na ove pretnje. Ovo je slijedno. Jel ima kasa strašno. U toj radnji? Ima jeste kasa. Jeste mogli na kasi pa da radim? Mogla sam. Kako da nisam mogla da radim? Zašto su vam gazili u rukavicu? Ne razumijem te pretnje. Zato što sam ja tu smetala. Ja više tu nemam šta da tražim. Ma da, na koji način da ja odem? Da. Pa ajde sad da joj pretimo. Ja sam koleginici. Pošto ta koleginica, koja je njihov kućni prijatelj, koja je bila na dan moje povrede, imala dva telefona. Jedan telefon koji nosi kući, jedan koji stoji tu u mesari. Ja, verujte, prvi put u životu sam ukrala nešto, uzela taj telefon i ništa, nije mene sud optužio da misle da sam ja nešto tu napravila, da pročitam ko to meni prijeti, ko se s tim tu ušemio. To je strašno bilo. Ja sam hitan slučaj prevežena u bolnicu i doktorki sam to sve ispričala i od tad kreće moje liječenje i problemi i već šta. I to agonija traje i danas. Svi bojite se. Niste slikali te pretnje i to? Sa to ako je postavilo na telefonu, niste se setili da slikate? Ne, nisam slikala. A ste prijavili policiji? Policija je bila. Čerka moja je došla da pomeni tu koleginicu i policija je bila i taj neki inspektor, ne znam tačno kako se zove, on je nju vratio telefon i ja nisam ni uspjela da pročitam te poruke. Vratio je telefon, pošto su oni... On kaže, ja sve u gradu poznajem. Eto, to su njegove riječi. Kaže moj bivši poslodavac. On sve u gradu poznaje. Hoće da kaže da je moćan i da mu ne može niko ništa. Ne može, njemu ne može niko ništa. E pa ne može tako. Ne, njemu ne može niko ništa. Ne, ne može, ne može. Ja sve u gradu poznajem. Ja gdje god se krećem, to se zna. Da li sam kod doktora, da li mi je pozvalo, da li sam u ovoj bolnici... Vama to kaže. Hoće da vam kaže da vas prati non stop u stopu. I sa time vam daje pretnje. Ja sve u gradu poznajem. Pa evo da vidimo policija u Pančevu, nek reaguje na ovo. To Pančevu pripada. A da pretnje vašoj porodici, vašoj deci? Ne, nije. Samo vama? Samo vama. Da, kad sjedem u auto, pošto ja vozim auto, kao naletit će kamion i pogazit ćete i ko će da zna da je... To vam reći. Da. Ali vi možete u tim kolima možda da vodite i deću sa sobom. Ma oni su mene doveli do takve situacije da ja nisam mogla otići do policije, nego sam otišla od straha, nego sam otišla pravo za bolnicu. Meni se bore za život, a ne da ja idem u policiju. Moja čerka je otišla i taj slučaj prijavila. Pritom ne veruje ni toj policiji. To je već i mobbing, to je gore od mobbinga. Dakle, ipak je vaša čerka prijavila policiju, otišla u policiju. Policija je uzela taj telefon, pogledala poruke. Ili ne? Ne, ne znam da li je pogledala poruke. Za mnoj telefon vraćen, pa ne znam koliko su intervenisali, prijava postoji. Ali zapisnik su vam dali, vama ili čerki. Morali su da vam daje zapisnik. Da, ja imam, kad sam bila kod sudnice, ja sam njoj rekla, ja danas ovdje ne treba da sjedim, već druga strana. Ja nisam taj telefon uzela zato što to meni treba. Oni su vas prijavili što ste uzeli. Pa da, to je kao upravo. Da, nego zato što ja sam se branila na taj način. Ja ne znam više na koji način. Zato što oni sve znaju, oni su svemoćni, oni sve mogu. Oni sve mogu, a mi ne možemo ništa. Mislim ja. Ja ništa ne mogu. Ja sam nemoćna i šta je još problem, pošto ja sam rođena u Republici Srpskoj, pa ja sam tu poslovođa, ja sam zauzela nekom radno mjesto. Sad je i to je. Ja sam nekom zauzela radno mjesto, pa
Mislim, i to mi je prebačeno. Strašno. Hiljadu stvari sam ja tu preživjela. Strašno. To nema nigde. To nema nigde. Diskriminaciju vam prave što si iz Republike Srpske. Jeste, ja sam, ona je kao, ma užas, užas. I to... Šta vi sad očekujete? Hoćete pokrenete postupak protiv njih ili vas samo boli ta nepravda pa bi voljeli da se zna i taj vaš deo priče? Volela bi postupak protiv njih da se pokrene. Advokatica iz Vrbasa, Vesna Stojković, je prihvatila, pošto očigledno niko nije hteo, baš iz ovog, iz tih stvari. Zato što ste potpisali kod notara. Zato što sam potpisala, tako je. Ona je žena to prihvatila i daje mi takvu podršku, ali ona žena treba i da dolazi na sud i daleko joj je i razumijem je. I stvarno joj hvala, toliko je, sasluša me i bodri me i sve to. Svaka je čast. Da, ali nije u saslušanju i bodrije. Sada i njoj treba neko da pomogne. Mina je rekla da može da se prijavi i notar, zato što je imao zakonsku obavezu da vam pročita i razjasne svih 7 strana pre nego što potpišete. Naknade za notara nisu male. Dakle, to se plaća skupo da bi on samo nešto otkucao. Može i da izgubi posao čak. Da, licencu, da. Da. Dakle, prijava, oni imaju svoju komoru. Dakle, vaša advokatica može i da prijavi komori da vama prilikom potpisivanja niko nije pročitao, pojasnio šta je to što vi potpisujete, da je čak dozvoljeno da druga strana kaže da je to samo priznanica da je on vama dao 2000 evra. I da vi u tom stanju sigurno ne biste pristali za takve novce na taj način. I kako su sitna slova i na 7 stranica kao da je kredit od banke. Da, da, jeste, da, da. Bez pretjerivanja, da. I onda na taj način ćete lakše dobiti presudu za prevaru ako je veći notar tu, onda vam je sljedeća instanca lakše. Ajmo sad samo da podvučemo jednu liniju što se tiče štete. Dakle, vi ste platili ili imate otprilike neku cifru koliko je koštalo lečenje, rukavice 3.500 evra, boravak u Nemačkoj, sigurno preko 10.000 evra? Ma jeste, kako ne, sigurno, 100%. Osim toga, bez posla ste 3 godine, je li tako? Jeste. Onda imamo štetu emotivnu veliku, imate na otpusne listi iz bolnice, od otpusne do otpusne, od fizičkih bolova, psihičkih bolova. Onda imamo mobbing i imamo krivičnu prijavu za pretnje. Dakle, to je sve ono za šta može da se tereti ta jedan čovek koji je samo trebao da izbaci pokvarenu mašinu. Samo to. Ili da preuzme odgovornost, plati lečenje i ostavi ženu da radi. Dakle, ali pošto je pomislio da je živ čovek niko i ništa, da može da napravi invalida, trajnog, doživotnog, da ga ostavi na ulici, bez posla, da mu preti i da živi dalje, napreduje, bogati se, svaka čast domaćine, ali ne na štetu radnika, ali tako? Jednog radnika. Istina. Imamo i buduću štetu dok ne bude počela da zarađuje koliko je zarađivala pre štetnog događaja. Minimalac je prijavio. Po zakonu o obligacijnim odnosima, ali to je šteta. Prijavio je minimalac. Buduća nije bitno. Svaki mjesec ima 40 nešto hiljada plus kamata. Znači, to je buduća šteta dok ne budete počeli da zarađujete koliko ste zarađivali pre štetnog događaja. Tek treću godinu nakon povrede su mi prebacili šifru. Tad kad sam dobila otkaz i kad me hitno odvezli u bolnicu u Beograd, kad su me hospitalizovali, tad su mi prebacili taj jedan lek koji sam mesečno plaćala 50 evra. Samo lek jedan. Samo jedan lek. Dobro, vi na to možete da dodate i štetu u tom trenutku. Da li je neko od vaše troje dece bio maloletan? Jeste, bio je moj maloletan sin Đorđe. Izdržavanje maloletnog sina je takođe ugroženo. On je bio otišao od kuće. Dečko sa 14 godina jer nije mogao sve to da podnese, te silni dolasti hitnih, te davanje tih trodona, tih antidepresiva, tih bolova, tih svega toga, tih muka. On nije dečko mogao da gleda i otišao od kuće. Uništena porodica odjednom. I u jednom slučaju i u drugom. Da. I iskreno vam kažem, više sam se puta i plašila da o svemu, ne da pričam, nego da dođem tako javno, da se to čuje, da se to zna šta se radi. Pa i treba ti javno da kažete. Zarad moje djece, radi njihove sigurnosti. To je jedini razlog, radi njihove sigurnosti. Ali ovo vam je jedan način. To što ste sada rekli vam je više odbrana nego što vam je bilo šta, jer sad vi niste lice bez glasa.
Da. Mnogo ljudi je čulo, a verovatno u tom mestu i svuda gde on ima mesare, oni već znaju kakav je on čovek. Nemoguće da je samo vama loše uradio. Vidite da u toj mesari gde ste vi radili, gde je bilo koliko pet ljudi, on je dve žene bez veze izbacio s posla. Verujem da postoji u drugim mesarama isto. Da. I što im čini njegovim. Zla, preti, da će... Pa da, ali nisu jedine njih dve, sigurno. Dobro, ali profil muškarca koji preti ženama, zaposlenim, je poseban ženama. Profil i to ne može da se sakrije. Ne može. I am kriv. Pa kriv od pokvarene mašine. Pa i da mašine, nije, ne možeš nikom da pretiš. Od pokvarene mašine do toga da donese odsečene prste u tegli, da ih samelje i donese u tegli. Dakle, to je jedan poseban profil čoveka, pretpostavljeno, to ne može tek tako da se sakrije. Pa čovjek ima i moralnu obavezu sve da pozoveš komšiju kući nešto da ti pomogne pa da se povredi slučajno. Pa imaš neku obavezu ako ima lečenje da mu nadoknadiš i sve ko je čovjek. Mislim, da ne kažem da se možete da se zove i komunalna zbog toga što ako te mašine ne mogu da se otvore i pravilno očiste kako on pa meso prodaje u mašinama koje ne mogu da se... Ta mašina nikada nije imala. Ništa nas, nikakvu oznaku, nikakvu servisnu knjižicu, nikakav identifikacioni broj. A to mora jako ništa. Dobro da se očiste. To je moglo tako neuko lica da sklopi tu mašinu i da donese i da postavi i to je mašina. A da, ajde da ja nisam danima... molila da se ta mašina mora popraviti. Da je stvarno neispravno. Ma kakvi. Za sve imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Milenko Čukić na telefonu iz Bačkog Gradišta. Milenko, jesmo se mi čuli danas pre podne? Jeste. Drago mi je da ste se javili, drago mi je da ste se uključili u emisiju. Volela bih da ste sa nama u studiju, ali ni ovo nije velika razlika. Ja vas nisam najbolje razumela. Vi ste meni poslali dokumente koji ne mogu se pročitaju jer su fotografije i na tim dokumentima sam videla da je vaša supruga bolesna, da je teško pokretna, da radi kao spremačica i da ne može da dobije invalidsku penziju. Recite mi koju vrstu obolenja, zašto, u kojoj meri je ona invalid? U meri, ja imam ovdje izveštaje profesora Cigića, neurohirurga. Od pomagala vaša supruga mora da koristi... Nesposobna za sve poslove. Dakle, vaša žena ima problema sa kičmom i ona ne može da hode bez onog pomoćnog sredstva hodalice i mora da nosi kragnu, je li tako? Jeste. Gdje je ona zaposlena? Imam ovdje nalaze od psihijatra koja ima šifre F43.2, F41.2, terapija bola i 67.8. To je profesor Sonja Vičković iz Kliničkog centra Vojvodine, iz terapije, ambulante terapije bola. Ona koristi Taite kapsule 60 mg, Taite kapsule 30 mg, Tritiko, Epika, Rivortil, Belbien, Promazepan i šta ona, kako ja nju iz Bačkog Gradišta, to jest reći iz Bečeja, autobusom sa šetalicom, da pustim da ode u Novi Sad u sud. Da radi. A radi kao spremačica. Ona je zaposlena kao spremačica u sudu, je li tako? Jeste, u osnovnom sudu u Novom Sadu. Da li ona, bar od kolega nalazi na razumevanje, da li je na bolovanju, kako to sada funkcioniš? Na bolovanju, evo imam ovdje ocenu lekarske komisije, ona je neprekidno na bolovanje od 5.4.2022. Znači, sad će biti godinu dana, je neprekidno na bolovanju. I lekarska komisija dobili su isto 27. februara rešenje da je žena odbijena sa invalidske komisije. E sad oni opet traže, invalidska ova lekarska komisija traži da se preda dopunska medicinska dokumentacija do 14. sad marta za IK. Da se utvrdi preostala radna sposobnost. E sad, meni nije jasno. Imam ovdje, imam izveštaje od profesora Cigića, jednog od najboljih stručnjaka neurohirurga kod nas u Srbiji. Imam
od Đule Đilasija, isto neurohirurga. Imam od Sonje Vicković, profesorke iz ambulante za bol. Moram da vas pitam, koliko sam ja razumela iz onog dopisivanja od jutros, vi ste staratelj, imate unuku koja ima cerebralnu paralizu. Imam unuka koja ima cerebralnu paralizu, ima 10 godina. 10 godina. Da li ste vas dvoje... Uglješa je upoznat sa svim, Uglješa zna sve. Recite mi, da li ste vas dvoje, vi i vaša supruga, jedini staratelji tom dečaku? Da li on živi sa vama? Jedini staratelji, mi brinemo o njemu, vodimo ga u banje, vodili smo ga u Paraćin kod Rusa da ga operišu, operisan je. On je dobar, zdrav je, krupan, napredan. Ali evo, ne mogu ja na dve strane. Žena mi je polu nepokretna. A i vi ste bolesni? Da. Kažete 100% invalid, nepokretno. Ja sam operisan od srca. Hoćete mi reći... Imam tri bajpasa, pre 10 godina sam operisan. Evo, onda možete da zamislite kako je meni. Ne mogu da zamislim kako je vam. Hoćete mi reći šta je sa roditeljima dečaka? Otac nije hteo da ga prizna, pošto je rođen tako kako je rođen. Majka je bila do treće njegove godine ovde sa nama. Otišla, udala se, niti pita, niti... To je vaša ćerka, jel? Jeste. A recite mi, da li ste pokušali nekada da od oca da naplatite alimentaciju za dete? Da, nismo, jer trebalo je prvo da se utvrdi očinstvo i sve to. Ali planirate da to je procedura koja nije nemoguća, prilično je čak i laka, da se utvrdi očinstvo i da se naplate alimentacije? Znate šta, ja sam, evo, 10 godina vodim brigu o njemu, ja i supruga. Ne znamo ni gde je, ni šta je. Ali je sada sve teže da i vi vodite računa o sebi. Mene ne zanima ko čovjek ako ima tako srce da uradi. Ali je sada sve teže da vodite računa o sebi, o ženi, a kamo li o njemu? Znam, sve mi je jasno. Eto, zato nisam imao kome drugom da se obrati na to. Uglješa zna ceo problem. I mi nisam pisao i vama. Pisao sam i kabinetu predsjednika Vučića. Dobio sam odgovor da po nekom članu 25 ne ispunjava uslove kao nije ovaj... izgubljena, nije 100% invalid, kako da kažem. A recite mi, na stranu sad predmet vaše žene, da li vi primate neku, od čega vi živite, da li primate neku pomoć? Ja sam invalidski penzioner i imam 20.000 penziju. Celu. Da li dete, unuk, polaže pravo na neku pomoć? Molim? Da li primate nešto na ime deteta? Tuđe nega i pomoć. Tuđu negu i pomoć, 35.000 i 250 dinara. Što znači da bi vi uz invalidsku penziju vaše supruge olakšali da vas dvoje vodite računa o tom detetu? Pa kako da ne? Kako da ne? To bi bilo rešenje za početak i određeno vreme bi bili mirni. Pa jeste, jer gledajte, mi imamo preko Budi Human se dete leči i ide u banje. Preko Budi Human... Ali to se plaća samo troškovi tamo u banji. Ali ja ne mogu da detetu ne kupim u banji, jer dete jede sve, on sve jede. Nije onda, znači, sve što mi kuvamo u kući, on jede. I ja ne mogu da dozvolim da dete nema, on mora da ima. On mora da ima. A da ja odem u banji tamo pa da dete traži, onda ja nemam da mu kupim, nemam da... Uglješa mi je pomogao jednom za banju. Njemu hvala do neba. Jer stvarno je... Jer mislim, znam Uglješu, radio sam kod njega još dok je držao detektiv. Ali gledajte, nije obaveza, nije rešenje da vama Uglješa pomogne. Dakle, njemu stvarno svaka čast, ali to je njegova dobra volja. Ja vas pitam za neko trajno rešenje. Na kojoj opštini vi živite? Živim u opštini Dečiji.
Koji je to? Novi Bečej? Koji pripada? Stari? Stari Bečej. Stari. Da li je opština ponudila neku pomoć? Pa, bili su... Turnir jedan su održali kao pa taj dobrotvorni svrhe za Aleksu da imamo za banje da, i tako. Je li ide Aleksa u školu? Ide u školu, ide u treći razred. Pa da, 10 godina. Znate kako, vama hvala što ste se javili. Mi nikako ne završavamo ovu priču sa ovim. Ali evo, skrenuli smo pažnju. Dakle, pretpostavljam da su opština ili škola organizovali turnir u fudbalu kako bi se pomogla Aleksi za jedan odlazak u banju. Ali kvalitet života tog deteta, a onda vas i vaše žene koji vodite računa o tom detetu, treba da bude sistemsko rješenje. I mi smo rekli 1000 puta u ovoj emisiji. Svaka država, pa i ova naša, se ogleda u odnosu prema najslabijima. Vaša kuća je takav primjer. Niko nije lenj, niko nije pogrešio, niko nije, apsolutno, to su stvari koje se ljudima u životu dešavaju. Vaša supruga, baka, je došla do takvog stanja kičme da joj treba invalidska penzija. U krajnjem slučaju treba ta žena da bude u kući da vodi računa o 10-godišnjem detetu sa cerebralnom paralizom. Taman i da nije... Ne, da ona mora dobiti penziju. Mislim, na kraju ona mora otići u invalidsku penziju, tu nema zbora. Jer ona ima puno godina do obične penzije, ja sam pitala. Da, ali ona je skroz bolesna i tu ona mora ju je dati invalidsku penziju. Kažu da su te komisije, on nije prva pritužba na rad, kao što nije prva pritužba na rad policije u Rumi, tako nije ni prva pritužba za te komisije. Jedno je vrlo su strogi, to je u redu biti strog. Ali biti neracionalan i ne poslati ženu sa takvim problemima i upoznati se sa stanjem unuka staratelja i da ne daš nekome invalidsku penziju, ja ne znam kome onda idu ti dinari pa na njima štedimo. Ona je nepokretna, mora da ide sa tim, a radi posao od premačice, ne može. Time, ona mora dobiti invalidsku penziju. Onda ove druge žene koje rade moraju njen deo posla da nadomeste. To bi bilo skroz nehumano ako ne bi otišao u invalidsku penziju. Pa je li to mesto gde mi štedimo? Sada, ako budemo imali nju kao invalida na budžetu... Pa ja se nadam da ta komisija koja određuje invaliditet, da će biti razumni i da će videti stvarno stanje i da će po savesti doneti... Ja sam pogledala te dokumente, uspela sam da pročitam. Svi lekari koji se bave sa tom ženom, ima ih dosta. Svakda svoje mišljenje i onda komisija. Oni su svi rekli da ona mora da ide u tu invalidsku zato što se stanje pogoršava. A onda i zbog puta, i zbog, mislim, realno ona ima obaveza kući i sa tim detetom i sa tim mužem i sve zajedno. Ali onda je invalidska komisija koja stalno pronalazi neke nove da ona nije, eto, može da hoda. Pa nije pojenta. Sa pomagalom. Tako je, ali ona ne može sa pomagalom. Ona mora da uzme onu kofu i mora da uzme četku. Mi svi, mislim, to radimo kući pa znamo kako to izgleda. Ona ne može da vrši, a ne može da bude preraspodeljena ni na jedan drugi radno mesto jer nije dovoljno kvalifikovan. Sad idemo na ono rješenje kojem se, ili na ono čemu se vi najviše nadate objektivno. Slobodane, vi ste, šta je ono što je, ali realno nam recite, ono što je trenutno najbolji mogući scenario koji može da se desi da se vi izvučete iz ove situacije? Pa teško se ja mogu izvući iz ove situacije. Dok god ne dobijem tu kopiju plana. Jer pazite, moja kuća više nema 18 metara i 10 ulične širine. Razumete? Ona je sada, zgrada je prešla preko krova. Pa više od 60 cm. Znači, ja više nemam ono što sam imao. 30 cm pod temelj, preko granice i, kažem, 60 cm preko krova. I šta je onda, dakle, kada dobijete taj plan, ako budete dobili taj... Ne mogu dobiti. Ne mogu, odbijen sam sa svi strane. Kaže, nisam u stranci za postupke. Pa kako nemate stranu, kad ste vi komšija i ugroženo vam je... Ja kao komšija mogu da dobijem. Tako je. Ali ja sam i tužio i. Ali ne, ja nisam u stranci za postupke. Odem tamo pa se žalim. Niste stranka u postupku, da. Stranka u postupku. Nisam stranka u postupku. Ja odem pa se žalim kod njih. U kojoj ja treba stranci da budem? Ali možete da pišete, to je informacija od javnog značaja i tako da dobijete. Vi treba da se posavite, jeste advokatom? Žalio se i advokat. Advokat? I koji je odgovor bio? Nije stigao. Odbijen.
A šta su napisali u toj odbijenici? Pa ne znam, vam da mi je rekao da je odbijen. U slučaju da dobijete taj papir, ajmo tako, da se reši bar dobijenje tog papira pod nekim pritiskom, šta je onda dalje ono čemu se nadate? Vi ste počeli da glubite nadu. Šta vam kaže žena? Je li ćerka učestvuje u tome? Nisam ja, pa se ja sam počeo od predtužbe da se raspitujem, to sam vam rekao, da tražim nekog pametnog ko će me uputiti, koja su moja prava. A do dan danas nisam dobio od nikog nikakvu pomoć pravnu. Kome god sam, pa ja sam jedva advokata našao, što kaže, u Rumi. Zašto? Pa zato što niko se nije teo da primi. Neće da se bave tim? Neće. Je li to kuća, Kolarović, je li to kuća tvoja zgrada? Kaže, da. Doviđenje. Prvo, kod kojega sam prvo otišao, kod drugog kad sam otišao, ja kažem, jesi se obratio ovom inspektoru? Jesam. To je moj kum. Odem kod trećeg. On kaže, njegova kuma je dobra sa njim, a on je dobar sa njim, tako da opet nije ni on mogao. Šta da vam kažem? Mislim, to je sve takav zavrzlama da se samo... To je od negde zabrana došla. Gdje god se pojavim, niko nema da pomogne, svako me je odbio. Iz Rume, od građevinskog inspektora je sve krenulo. Oni da su to u startu da, on je uradili, ne bi ničega bilo. Jest. Nije samo u pitanju ova zgrada. E sad je u pitanju još jedna zgrada, ali tu je napravljen presek. Tu je predsjednik opštine prodao prolaz, pa je ta sada obustavljena gradnja te zgrade. A džabeto, protiv tog predsjednika nema. Ali bit će uskoro ni predsjednici i opštine neće više biti bahati. I da, sad je već preterano jer mnogo imati mnogi će biti uhapšeni, koji ništa nisu daće radili. Bog. Koje nam ovo emisija su da istračkamo nekog predsjednika opštine. Da, da. Pa to su ti lokalni moćnici. Pa da, ali u svakoj emisiji mi nađemo na bilo koga, sada ne spominjemo koga, pozivaju se na tuđa imena, ljudi u strahu, zaplašeni, veruju im i nastupa sve ovo što nastupa. Prolazio je, došao je. Ja se obradovao, raširio ruke. Evo mog predsjednika, došao da mi se izvine. Kaže, nemam ja ni nameru, ni obavezu. Ja sam Slađan Mančić. Ja sam Kolarević Slobodan, a ti si taj. Znači, ti si taj. On znao meni sve. Nije teo 6 mjeseci da mi znao. Ali tog je dana bano. To je bio 13.11.20. godine. Ja kažem, otkud ti? Kaže, pa nisam ja kriv. Prelazi. Kriva je Milena što je izdala rešenje, pogrešno rešenje za gradnju. Da. Ja kažem, a šta ćeš ti ovdje? Pa kaže, to je moj fakt, ja sam za to. To je, ja kažem, da nisi dobio stan. Kaže, ti mene provociraš. Ne, ja te pitam kao čovjeka. Evo i sad ako sluša, ja se mogu zakleti u kući u sve. Dobro, vi možete zakunete, ali nije stvar da se zakunete, stvar je da se dokaže. Iako je čovjek rekao, nije on taj koji... Jeste, pred mojom suprugom je to rekao. Da, ali nije on dao dozvolu za gradnju te zgrade, to je činjenica. Jeste. Zar nije gradonačelnica pre njega? Ne. Gradonačelnica je posle njega. Aha, aha. Ona je bila njegov zamenik. Kad sam se ja njoj obratio, pošto on nije teo da me primi. A ko je potpisao? Pa to građevinski inspektor potpisao, ne potpisao ni predsjednik opštine. To građevinska inspekcija. Preko njega je sve išlo. Pa dobro, pripada opštini, ali nije zadužen direktno. Ja u potpise ne ulazim, a znam da je on taj koji je odlučivo. Ko će dobiti? Dobro, Slobodane, vama je cilj da se ta šteta naplati. Kolika je vaša sada procena te štete? Šta treba da se desi konačno da bi vi rekli u redu ovo sad već može da se nazove pravda? Hoću da mi se kuća napravi onaka kakva je bila. Ali sami ste rekli da je to nemoguće. Može. Kako? Može. Da se poruši. Poruši? Da. I da se napravi nova identična? Identična kuća. Jer pazite, bočna strana do njih. Ali vi prozore više nemate, to je nemoguće. Ne mogu oni da sruše zgradu. Može da se pomeri za pola metra. Ne pola metra, mora se više.
jer ja gubim tamo. Shvatite, ne, ne, jeste, nego objašnjavam da, da se pomeri, jer ako da. Se srušiti, takvu istu kuću... Koliki je trošak? Jel imate neku procenu? Koliki bi bio trošak izgradnje te... Pa jel vam kažem koliko je sada procenio ovaj... 30.000 evra, je li to ta cifra? 30.000 evra, to je za sanaciju. A za rušenje je 100.000 evra. Pa da, sada... iz temelja je naprave identičnu da, takvu, da. Sa planom pa je, koji ima. Pa sada to ostaje na... investitoru da on odluči. 100.000 kuća na jednu. Ili je za rušenje, ili je za adaptaciju. Šta kaže vaša ćerka? Ona živi tu. Da li ona za to? Da li se ona slaže sa svim ovim? Ona se slaže. Ona i supruga i ona se slažu sa mnom. I druga ćerka se slaže sa mnom. I zeti svi. Ja još imam dve unuke od druge ćerke. Jedna je 23 godine. Isto u rumu? Isto u rumu, da. Jedna je 23 godine, jedna je 20. Ja imam decu. Ja imam decu. On ima dva sina. Ja imam decu. Ja imam tri unuke i dve ćerke. To je moje. To je moja očevina, moja dedovina. Tačno, pravo. I ne dajte to. Ne dam. Ja sam rekao, dok sam živ, ja ne dam. Kad ne bude mene, tu su ćerke. Tačno. Razumem. Šta vi očekujete? Dakle, mi smo sad onako nabacali samo kroz neki razgovor troškove lečenja, troškove rukavice, troškove puta. Na to smo dodali godine bez posla jer ste trenutno realno invalid. Jeste razmišljali o tome? Jeste razgovarali sa advokatom? Koja je to cifra koja bi mogla da pokrije, realna cifra koja bi mogla da pokrije samo štetu koju su vam oni napravili? Pa ne, velika je to šteta. Ja sam sa advokaticom razgovarala, više smo se bazirali na ove druge stvari, pa to... Bez... Je li pominjala cifru? Pa oko 20-30 hiljada evra to ne može. Pa 30 hiljada evra je ono što smo mi otprilike nabrali. Pa tako, da pa uzme, jeste. Ako se uzme tri godine bez posla, minimalna zarada plus kamata, ako se uzme troškovi lečenje, to iznosi negde preko 30 hiljada evra. Jeste. Koliko sam upućena, neko ko ima pet samostalnih zanatskih radnji, klanicu, lokale i tako dalje, to nije nešto što bi njegovu kuću upropastilo. To je cena jednog automobila kakve danas privrednici voze. I to ne najskupljeg, daleko od toga. Znači, to je jedan auto koji vozi neki privrednik. Bilo bi najpoštenije da se to van sudski nagodi. Da li je advokatica ko stupila u kontakt sa njim? Jeste probali van sudski to da rešite? Ne, nismo van sudski probali. Nismo. Zato što kad je ona poslala tužbu, on je, nije htio ni da se odazove na tu tužbu, jer je on nju lično nazvao i rekao joj, mi njemu ništa ne možemo. On je sve prepisao na svoga sina i bio je jako, dobro, platit će sin, nije problem, ista kuća. Da on mi nema... ne pitamo odakle su pare. I bio je jako, kaže da je... Samo da vam kažem što je prepisao na vašeg sina, ali vama se to desilo dok je bilo na njemu, njegova imovina. Znači, on je bio svestan da će ga tužiti, pa je svesno prepisao na sina. Tako da to ne važi. To je rekla i advokatica, tako da je to svesno uradio. To vam kažem, tužba je za tatu. Svaka čast detetu, neka on kupi kola za te pare. Ali ima jedna porodica koja je uništena zbog te šugave mašine. Ali uništena. Ali verujte, uništena. Dakle, to je pretpostavljam jedan, pa ja mislim jedno transportno vozilo, jedan pick-up za te potrebe, jedna nije nemoguće naplatiti. Ako bi pristao van sudski da to reši, da li bi vi pristali na neki manji iznos, 25.000? I da je zaposli da radi, da je vrati na posao. A ko će da radi tamo da on bude šef ja, i dalje? Njega... Da se skloni ona od ove porodice. Verite, kod njega sve, za... ne znam... Posle ovoga šta sam ja prošla, horor film sa njima i sa tom porodicom, ovo treba da čuje i policija u kameru. A ne bi mogla da se vratim. Naravno da treba i ovo je sve na osnovu te tužbe i dokumenata, a mi pozivamo, pošto obično ne pominjemo imena, ali pozivamo... I da policija proveri isto to van sudsko poravnanje što su vas... Da li je ta ista notarka imala još ovakvih slučajeva? Sigurno ovo nije jedin. To je posao privrednog kriminala, nek ide. Tako je. Da, možda je privredni kriminal najbrža reakcija. Tako, da,
Pančevo, u Pančevo ima odeljenje privrednog kriminala, to je za njih. I onda neke uzme sve papire i neka onda vide koliko je imala tih sudskih poravnanja i da li su svi bili svesni oko toga šta u suštini potpisuju. I onda da ih se uzme licenca. Znate, sve to, ta poravnanja i to omogućava, naravno, porodica je izmučena i sve ostalo. Ali onda ta ista jedna osoba, ne kažem, bilo koja osoba, ne kažem da je ta žena kriva, možda nije. To treba sve istražiti, ali neka osoba koja to radi stalno, a mi smo svesni da uvek ima tako nekih, oni onda unište sljedećih 30 porodica za svoj radni vek ili 50 porodica. Treba da budu jako velike kazne za ovakve privredne kriminale. 20 godina zatvora, 20 godina zatvora. Pa onda kad treba da potpišeš i da nekome uzmeš neke sitne pare da bi nešto uradio krivično, onda razmisli da li će biti spreman da budeš 10-15 godina u zatvoru. Evo ako, pošto je Grgur pitao za ime i vi ste rekli da je to Miroslav Cicvarić, mi kao televizija ne pitamo za ime, ja sam ali pitao, se to ime... Da bi sutra stoji, kao možda u Skupštini i kao poslaničko pitanje postavio pitanje, zbog toga sam pitao kako se zove. Potpuno razumem. Da. Ali onda je naša obaveza, ja je koristim i volela bi da se bilo ko, evo Miroslav Cicvarić, javi i da bude gost u ovoj emisiji, jer ono najmanje što može da se, što ovaj narod, a sa Božicom na čelu i poslanikom zaslužuje, jeste da se čuje druga strana. Dakle, jedno je neispravna šivaća mašina, pa tu pukne igla, ne pukne igla, to je jedna stvar. Druga stvar je fabrika koja radi sa noževima, imali smo ženu u gost. I to je rešeno na svoj način. I treća stvar je raditi u mesari gde vam je sam alat su noževi i mašina za mlevenje mesa koja je neispravna i za koju će neko da posvedoči, da li je to serviser, radnik, zaposlen, neka se jave, da je ta mašina neispravna bila tu, a vi ste sami rekli da je on joj čak i udarao da bi mogao da je rasturi, da su izleteli delovi, proleteli i po pola radnje. E pa to je nešto što ne može tek tako da se sakrije. I ja ga sad od srca zovem da čujemo i drugu stranu. Ovo nije emisija protiv poslodavaca u Srbiji. Mi jesmo za naše poslodavce više i pre nego za strane investitore, ali odnos prema radniku je odnos prema mami, troje dece, sestri, ženi, drugarici. Odnos prema drugom ljudskom biću. Jer kogod da ste i koliko god lokala da imate, i vi ste ljudsko biće. I sve se svodi na to da smo ljudi, što je rekao naš narodni poslanik Grgur. Dakle, to da se desilo komšiji, dok ti nisi bio tu, ti ćeš kao čovek da priletiš i nećeš, daćeš mu i 2000 evra da se leči, ali mu nećeš tražiti da potpiše, iako nije tvoja krivica. Daćeš komšiji i rećeš čoveče, ostao si bez šake. Evo ti, kad se snađeš, vratit ćeš. Pa ne bi ni tražio častan čovjek, nego bi se jeo čitavog života što se desilo kod njega u kući. Jest. Bilo bi mu žao. Istina. To je suština svega. Mi moramo nekako da... Ne bi životinju ovako ostavili. Životinju. Imamo sada... Verujte životinju. Jest. Ovo ne bi ovako. Imamo sada sledeću obavezu i ovaj sad se obraćam kao narodnom poslaniku. Imamo obavezu da ti poslodavci, imamo ženu koja je umrla na radnom mestu od premora, imamo ženu kojoj su isečene tetive dobila otkaz, imamo ženu kojoj su odsečeni svi prsti, dobila je otkaz. Ja znam, imena će to reći, to ide iz kuće ili ide iz... Neko drugi od pametnih gostiju iz ove emisije će reći to je pitanje vere u Boga, kućnog vaspitanja, međuljudskih... Straha od Boga isto, prvenstveno. Da, pa da imaju straha od Boga, ne bi to radili. Je li tako, Mina? Pa zato to i kažem. Da, ako nemaš ljubavi, barem strah da imaš. Da, pa nemaju ništa. Kaže, da, se Boga. I onda nam ostaje negde zakon. Mi ne možemo da čekamo da se pooštre ti zakoni, ali možemo da utičemo kroz Skupštinu da se pooštri primjena tih zakona. Jeste, ali to su sve ti lokalni moćnici. Oni ojedu rade. Ojedu rade ti lokalni moćnici. Ja se nudim da pogledam upored. Oni prave problemi državi, celoj. To je suština cele priče. Ti lokalni moćnici. Šerif. Ja se nudim da napišem, ako treba, i predlog zakona za ograničavanje, u stvari za povećavanje odgovornosti lokalne samouprave. Točno.
Jedan segment, važan šaf u svemu tome, su inspektori. Kod vas je građevinski inspektor. I čuli smo o njemu više nego dovoljno. Kod vas je u pitanju... Inspektorka za rad. Inspektorka za rad za ljude koji nisu čuli. Ja vas molim da ponovite. Dakle, ona se pojavila dan posle operacije. 24 sata se ne sme... Kad je bila u nesvesnom stanju. Pa ne sme se. 24 sata posle anestezije ne smeš da razgovaraš. Mislim, po zakonu si neuročunljiv, fizički si nesposoban. Ona se pojavila u 24 sata od anestezije. Tako je. Rekla, dobar dan, ja sam... Sjela je na... Tu je, to, mislim, dobro pamtim tu situaciju. Ja nisam mogla ni da je odgovarim. To sam vam već malo pre rekla. Pa dobro, anestezija ide i kroz mozak i kroz krvotok mnogo više od 24 sata, ali to je minimum. Ona je rekla da ja nisam htjela da sarađujem. To su njene riječi. Tako je rekla inspektoru za rad našemu Pančevu ili Joviću, koji je dobio dopis od Ministarstva za rad i socijalna pitanja, kad sam ga molila da to sve što meni kaže usmeno, kažem, ali molim vas, gospodine, tolike godine imate staža, napišite to pismeno, obratite se ministarstvu, neka vide, nek se nešto desi, nek se pokrene sa mrtve tačke. On je meni ovako rekao, ona je imala probleme. Ona je imala probleme, bio je muž bolestan. Ona je imala probleme, a ona mene unesrećila žena, zajedno sa Cicvarićima. Ona je dakle rekla da vi... Nisam htjela da sarađujem, to je rekla. E sad ovako, to je bio ponedeljak kada vi niste htjeli da sarađujete, ali tako? Tako je. U nedelju je bila nesreća na samom kraju radnog vremena. Tačno. Vi ste predavali Pazar, sećate se iznosa Pazara, 90 i nešto hiljada dinara. 96 hiljada zarez neku paru, eto i toga. Ima dokaz o tome, ima se, da, to je jako bitno. I posle toga se lokal zatvara nedeljom. Nema, ne radi se dalje. Ona tvrdi da je ona u nedelju kao inspektorka bila u tom lokalu. Piše u zapisniku. Piše. Započela radnju 26. Kako je započela radnju? U nedelju. Ma nije uopšte bila. Otišla na posao u nedelju popodne i započela radnju. To je tako napisala. U ponedeljak, kada ste vi bili pod anestezijom, vi njoj niste odgovorili na pitanje i ona je rekla neće da sarađuje. I time je inspektorka za rad završila sve svoje obaveze. Sve završila, napisala je tamo x nepravilnosti. Između ostalog, jedna je da nije bilo očevidaca, pa je onda napisala sljedeću stavku. Ispravila se, napisala je da je koleginica došla da isključi mašinu. Zamislite koliko se ona razume u rad sa mašinama. Kažite advokatici da podnese krivičnu prijavu protiv inspektorke. Rekla je, to je već rekla. Eto, molim vas da uradite. Zamislite da ja čekam da dođe koleginica da mi ugasi mašinu, pa gdje bi mi otišla cijela ruka, gdje bi ni preživljala. E, toliko o njenom znanju. Ja to molim inspektora. Kaže, molim vas. Korupcija, Jovana, korupcija. Samo napišite. Ne, ne vredi. Oni štite jedni druge, oni da li štiti nju, koga tu štiti, očigledno nju. Pa jasno je sve. Naravno da nju štite. Ja ta izveštaj ima datum kad sam ga ja dobila, nakon prošle dvije godine, preko PIA. Zamislite preko PIA. To je živa istina. Bukvalno sam čovjeku otela iz ruku. Vi ste mlada žena, ste razmišljali da nastavite da radite možda neki drugi posao na nekom drugom mjestu? Pa ja imam jako velike te zdravstvene, stvarno imam velike probleme i imam... To su trajne posljedice i psihičke. Ja imam baš trajne posljedice i to. I psihičke i fizičke i... Ali u ime vaše troje dece vi ovu štetu od 30.000 morate da naplatite. Pa nadam se da hoću. Vaš sin je prodao kamion da bi platio lečenje? Suprug moj. Suprug je prodao kamion. Koliko je tu šteta? Koliko je koštao taj kamion? 7.000. Pa onda dodajte na tih 30.000 i 7.000. Prodali ste kamion zbog lečenja, niste prodali jer vam je ružan. Ma da, pa morali smo. Moj suprug je vozio staklo godinama, tako da morali smo. Mi smo doživjeli, cijela porodica je doživjela rasulost. I vaša i gospodina iz Rume. Strašno. Ne možete zamisliti. Da bi druge... Na pravdi Boga. Da pravdi Boga. Ja 3 godine ne spavam. Pa da. Isto tako. Sat vremena, ako spavam noću. Kod mene je 1:30, ja sam budem. Legnem u posle 11, 11:30. Nema. I onda misli, koje kakve misli. Samo budite pribrani i držite se zakona. Nemojte neku glupost da uradite. Ne znam dok. Nemojte, molim vas. Budim se sa istom slikom i ležem sa istom slikom, a noćima, znači to ko što gospodin kaže, nema spavanja. Ne. Zašto ja? Pa šta sam ja, kome u životu? Ceo život radim ispravno. Pritom taj posao koji sam ja izuzetno volela. Neko ko je...
bar mogu odgovorno tvrditi za sebe. Ja sam uživala u tom poslu. Učila sam druge ljude. Nikad nisam dozvolila neko da neku grešku napravi. Ali eto, meni se desilo. Ne mojom greškom. Ne, da ste mleli meso, pošto ja znam... Ja nikad ne bi došla, nikad ne bi odreagovala ovako. Moja greška 100% bi sebe uvijek krivila. Ne, da ste mleli meso, da je bilo radno vreme, da ste mleli meso, to se postavlja pitanje trenutka nepažnje. Pošto je u pitanju čišćenja neispravne mašine, tu se ne postavlja nikakvo pitanje, jasno je čija je odgovornost. Vama hvala puno što ste bili gosti. Ovo su naši borci za pravdu i vidim i drago mi je koliko razumem težinu zato što je delimo toga da ih zaustavljaju na ulici i da tu traže pravdu. Toliko mi je drago što ste vi prepoznali ništa više od toga ko je na kojoj strani. Eto tako. Hvala vam puno i vama što ste bili gosti. Mi ćemo pratiti. Postoje i drugi mediji koji će na druge načine verovatno odreagovati ili preneti ovo, pošto mediji, ako smo zaboravili, postoje upravo zbog ovoga. Pa ako mislite to je ispravljanje krive Drine, jednu po jednu, pa ispravit ćemo, ali ne našu Drinu, ona je jedina na pravom putu. Da, naša Drina je na pravom putu. Ona je jedina na pravom putu. Vama hvala na pažnji puno. I s ove strane Drine i s one. I s ove i s one strane Drine. To se ne postavlja, nema dve strane Drine. Drine je jedna. Hvala vam puno na učešću, hvala na pažnji.